Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu i na taj način ste svojevrsni producenti ovog podcasta i obezbeđujete njegovu nezavisnost. Također, ne zaboravite na Patreonu, imamo još jedan podcast, dakle još jedan podcast nedeljno koji možete da slušate ukoliko ste pretplatnici. Također, želimo se zahvalimo svima koji nas podržavaju jednokratnim donacijama preko PayPala. Ako ukoliko želite nas podržite na taj način, link se nalazi također u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu na kojoj nas slušate. I naravno, želimo se zahvalimo našim partnerima, pre svega zahvalimo našim partnerima iz FitPassa. Kao što znate, FitPass vam jednom članarinom obezbeđuje brojne sportske centre širom Republike Srbije, od bazena do teretana. Također, FitPass ima opciju i za zaposlene, to jest da ponudite svojim zaposlenima opciju i da na taj način pojačate njihovu produktivnost i njihovu lojalnost. Ukoliko vas zanima nešto više o tome, link za FitPass također nalazi u opisu ove epizode. I želimo naravno se zahvalimo našim partnerima iz sajta za kućnu dostavu Volt. Kao što znate, veoma dobro, verovatno i ptice na grani znaju. Napravite profil na Voltu i koristite promo kod s imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3x200 dinara popusta na prve 3 poručbine. To bi bilo to što se tiče servisnih informacija, a sada da najavim moje goste danas. Danas imamo 3 gosta i bit će jedan vrlo zanimljiv razgovor. U pitanju su Vuk, Bojan i Predrag. Njih trojica predstavljaju ovoga puta organizaciju koja nosi naziv ADCC. ADCC je skraćeno od Abu Dhabi Combat Club i u pitanju je grappling organizacija. Grappling je vrsta borilačkog sporta koja uključuje elemente rvanja, judoa i naravno brazilskog jiu-jitsua. I održava se ove godine Open takmičenje, Serbia Open ADCC takmičenje 18. juna, dakle u Bela Expo centru, i to je bio povod zapravo da ih dovedemo ovdje, da ovaj sve popularniji i sport koji veoma brzo raste, pre svega zahvaljujući MMA i zahvaljujući UFC-u, zato što je sada to nužni element bez koga ne može da postoji kompletan borac, i postaje sve popularniji, dakle širom sveta, pa tako i kod nas, masovno se otvaraju klubovi, sve više i više ljudi se bavi ovim sportom, ali vrlo mali broj ljudi zapravo zna šta je ovaj sport, kako ovaj sport funkcioniše, kako funkcioniše njegova takmičenja, kako izgleda sistem bodovanja na takmičenjima i nešto više o samom borilačkom sportu kao takvom. Dakle, predstavnici ADCC-a Vuk, Predrag i Bojan ovog puta su naši novi gosti. Uživajte. E pa ljudi, dobrodošli. Samo se sjetim, Vuk, je li tako? Tako je. Goran? Predrag. Predrag, jebi ga, Predrag, izvini Predraže. Vuk, Predrag i Golub. Bro. Golub. Zdravo, Golube. Zdravo, legenda. Galebe. E, pazi šta sam dobio, greplovaču. Znači, ko je peko ovu rakiju? Ja. Ti si, nego, čega je? Kajsije. Kajsije, a? Približi se samo mikrofonu. Nadam se da nisam pogrešio, mislim da je kajsije. Nisi, pa sad ćemo da vidimo. Daj da sipam jednu, pa jutro je, brate, nije baš. Hoće žena da ti se ljuti, Vuče. Evo te. Hoće, naravno, ali da. Evo tebi prvo, evo tebi prvom, brate. O, palac. Da, je. Idemo. Samo da znaš, ovo se pije pred grappling. Jel da, a? Jel da? E, ja nemam čašu da mi sad ono internet ne zameri, znaš, kao, ne znam gde su mi ostale čaše, tako da ću da iskoristim šta imam, vama ću da dam ove normalne. Evo, stavim ovako da se vidi greplovača. Ajde, drugari, uzdravlja, bolje, ajde. Dobro nam došli. Bolje te našli. Ajde, izvolite. Može? Može. Dobro. Jeste Kajsija, bolje. Dobro je. Jeste. Dobre. E, ajde sad da počnemo polako, imamo puno toga da pređemo. Ljudi mi stalno zameraju kako nikad nemam sport u svojim podcastima, evo, sportske epizode, ali mislim da nije ono što bi očekivali da bude. Nisu mainstream sportovi, ali to nas i ne zanima. Dešava se 18. juna, ali tako, ADCC. Tako je. Sad ćemo da objasnimo ljudima i šta je ADCC i ko ste vi i naš sve je lepo iz početka, pošto primetio sam u posljednjih recimo nekoliko godina da su takozvani grappling sportovi, jel te, ono pre svega brazilski jiu-jitsu pa onda i ostalo, dobili značajno na popularnosti. Znaš, počeli su masovno se otvaraju klubovi. Sad ne znam da li je to ono, da li je mene algoritam suzio u jednu tačku, pa ja sad samo svuda viđam samo... Upecao sam se i sad svuda viđam, ili je zaista dobilo na popularnosti. Jest. Verovatno i jedno i drugo. Da. Pa uz MMA, mislim, MMA je pogurao sve to. Pa da, generalno. E, ajde sada da se predstavimo prvo, da vas predstavimo, ajde Golube, počnemo sa tobom.
Pa ništa, ja sam Bojan Golubović, predsjednik ADCC Saveza Srbije. Pa ništa, eto to, mi smo počeli s nekom idejom što tiče ADCC-a pre par godina, mi smo preuzeli tu priču od Ćose i Late. Pozdrav za Ćosu. Pozdrav za Ćosu, tako je. Da. Eto što kaže, on prepustio mlađima. I ništa, krenuli smo tako tu neku priču malo, napravili smo neke planove kako ćemo, šta ćemo i krenuli smo da širimo i sad, ajde ne dužim pa ćemo posle o tome, ali generalno postigli smo velike, da kažemo, rezultate i veliki uspeh i na samoj popularizaciji kao greplinga, kao, da kažemo, kao greplinga, kao džiu-džice i samog ADCC brenda u Srbiji. Ok, Vuče? Ja sam Vuk Aleksić, trenam brazilsku džiu-džicu dugo, jednostavno sam, mislim, u ovom sportu preko 20 godina, tako da sam sa svim mojim momcima povezan kroz godine rada sa njima, tako da eto kao neko ko je dugo godina tu sam da nek promovišem ne. Ovo zajedno što radimo strava, godinama. Strava. A inače si po vokaciji? Neurohirurg. Neurohirurg, brate. Imamo greplera, neurohirurga, znaš, pričat ćemo posle ti ja. Mlađeni, ti si najmlađi u ekipi? Da, koji ste godište? 96. 96. Wow. Ja nisi najmlađi, dvoje vas je. A, dobro, da. Ja sam Predrag Brkić, inače završio sam FON, diplomirao na FON-u, inženjer organizacionih nauka i pored toga sam programer. Ali treniram već 12-13 godina, treniram grappling i brazilsku džiu-džicu i postepeno pre par godina smo ušli u priču organizacije događaja, odnosno ADCC Saveza Srbije, tako da eto. Ok, pomenuli smo već nekoliko puta ADCC, hajde ljudima da objasnimo šta je ADCC, otkud ADCC, kad je nastao ADCC i zašto je važan ADCC. Šta? Koliko sam puta rekao, a? Pa ADCC zapravo to je skraćenica od Abu Dhabi Combat Club. Bliži sam mikrofon. Šejk je 99. godine osnovao, Tahnun bin Zayed Al Nahyan je osnovao, zapravo to je bio klub, a oni su kasnije to, se čuo da psa. Da, samo se, okay. Samo se privuci mikrofon. Osnovali su savez i oni su želeli da popularizuju grappling sport, pošto Šejk trenirao u Americi, vidio zapravo šta je sve to. I onda su oni odlučili da naprave, da kažemo, najbolje takmičenje gde će se okupiti najbolji borci iz sveta i da će da odmere snage i da dobiju vredne nagrade. Tako da krenulo je to 99. godine i evo do danas traje. Dalje, mislim, to je da kažemo kao UFC, što je za MMA, kao što je KSW, Bellator, tako je to ADCC kao profesionalna organizacija za grappling. Okej, okay. Šta je grappling? Znaš, to je nešto što mislim da ljudi ne znaju zapravo. Pa mislim da ti bi to bolje objasnio. Pa znaš kako, borilački sport koji je nekako nastao iz brazilske džiu-džice, evolucijom, brazilska džiu-džica je sport vrlo sličan džudo. Ljudi ga često ne znaju, mešaju ga sa kapoerom, misle, aha, to je onaj ples i tako dalje. Ne, brazilska džiu-džica je borbeni sport gde ti imaš protivnika koga treba da primoraš bez udaraca na predaju. Naravno, u sportskoj džiu-džici postoji poeni. Isti takav je grappling, samo se radi bez kimona. I jednostavno je evoluirao zato što za potrebe MMA kao savremenog gladijatorskog sporta, znači gde su stvarno momci potkovani u svim aspektima borbe, morali su da naprave nešto što će biti još prihvatljivije za MMA, pa je tako iz brazilske džiu-džice nastao grappling, koji je u stvari brazilska džiu-džica bez kimona, koji zbog hvatova za kimono ima izvesne specifičnosti koje ne trebaju za MMA i tako je evoluirao grappling, koji je u stvari najsavršeniji rvački sport. Znači sve je dozvoljeno praktično, sve osim udaraca, naravno nema prljavih poteza, ali jedan savršeni sport gde protivnika treba nateraš na predaju bez udaraca. Tako da je definitivno nešto što je trenutno mainstream u tom rvačkom grappling sportu. Da, to je sad zanimljivo zato što gledajući recimo UFC, ono, naš godinama unazad, u početku je striking, odnosno kao udaranje bilo dosta dominantno na najrazličitije moguće načine i onda su se pojavili, koje godine otprilike su počeli se pojavljuju brazilski džiu-džicu. 90 i neke, mislim da je pa to da, bilo. I da, onda je... Gracie, kad je... Da, Gracie, familija Gracie. Oni su uveli revoluciju što se tiče u samom tom tadašnjem Ultimate Fightu. Da. Oni su uveli tu džiu-džicu, tada je bilo dozvoljeno i u kimonu da radiš. Jeste, sećam se tih starih snimaka. Da. I tako da oni su držali jako dugo, da kažemo, tu titulu kao najboljih u Ultimate Fightu, baš samo zbog te dominacije u parteru. Kasnije je to što kaže Vuk evoluiralo se i naravno i onda su malo drugačije uspostavljena ta pravila u UFC-u i tako dalje i znaš šta, kada ti uđeš u borbu bez kimona ne možeš da ga hvataš, nemaš gde, nemaš
kod nas ti u principu u ADCC-u je dovoljno samo u šorcu da se pojaviš, ne moraš da imaš gore ni taj aktivni veš, rash guard i... Da, ni majicu, ništa. Da, ne mora. Nije, mislim, nije obavezno. Gaće more. Kad vidim ove kad vidim ove neke ekipe koliko kratke šorceve furaju, samo sam u fazonu, molim te da ima gaće ispod. Pa dobro, verovatno nosi nešto ispod, da će to biti tangi ili sad. Na šta, svega ima. Svega ima. Svega smo se nagledali. Ovaj, e sad, ajmo ovako. Ljudi verovatno ne znaju i volio bih da se nekako ništa ne podrazumeva. Ovaj, kada se radi u kimonu, kada se vežba u kimonu, ti zapravo imaš tonu nekih hvatova, ovaj, koji ti otvaraju gomilu mogućnosti za završavanje protivnika koji ne postoje bez kimona. Kao što su recimo rukavi, nogavice, ovi reveri i tako dalje. Pored toga može i svaki drugi deo odeći, jel te, da bude u zavisnosti kako se ovaj, odmota situacija ili raspojasa kimono, jel te? Ovaj, ali... Ja, ajde kad smo već počeli sa UFC-om, onda je nekako dugo dominantna bila ta borba u parteru, zato što prosto čini mi se negde da borci koji nisu, dok još nije postao mainstream, dok još nisu savladali, dominantna je bila borba u parteru i između ostalog istovremeno prilično dosadna publici koja nije razumela šta gleda. I čini mi se negde kada drugari igraju UFC, igricu na Sonyu, da nikome nije jasno šta se dešava i kako da se igra kada dođe do grapplinga. Znaš, ali sada su svi polako ono počeli da se, mislim ne polako, nego sad je ono, grappling je postao neodvojivi element UFC, odnosno MMA, i sada se manje više češće dešavaju borbe ovaj, u stand-upu nego ranije, zato što su prosto ljudi naučeni kako da brane što treba. Pa da, zato što su oni našta, navikli su, ovaj, što kažeš, video igrice, navikli su samo da se udaraju. Treba ljudima i omladini proširiti svijest vezano za samu džiu-džicu, za samu tu filozofiju i koncept borbe. Treba ih upoznati, tako da ovo je idealna stvar da se malo taj širi auditorijum upozna sa samom tom materijom. Mm. Često ljudi kad vide ko ne poznaje šta je to, on dođe i gleda šta rada i valjaju se tu, šta mislim, znaš. Ali u stvari jeste, ali... ono što mislim da mnogi ljudi ne znaju kad siđeš u taj parter koliko može da se osjetiš nemoćno kad radiš s nekim ko i ole zna, ne mora da bude neki baš ekspert, da bude crni pojas, ali dovoljno je da zna da te izoluje, da te stisne, da ti drži poziciju, da se osjetiš totalno nemoćno. Znači. Da, hajde da govorimo o toj bespomoćnosti, pošto je to meni bio jedan od najfascinantnijih osjećanja, ovaj, zapravo kada sam se prvi put susreo sa sportom i negde možda inicijalna ono kapisla kao zašto sam počeo da ga treniram sa željom da savladam upravo baš to osjećanje. Ono, kako je izgledao vaš prvi susret sa grapplingom zapravo? Pa evo, ja ću kažem, ja imam zanimljivu priču. Pre 20 i nešto godina u školi trenirao sam gimnastiku i bio sam dobar u tome. Mislim, dobar. Srpska gimnastika nikad nije bila na nekom zavidnom nivou, ali smo imali dobre pojedinačne gimnastičare koji su bili super. I moj trener je bio Zoran Vranov. To on je čovjek, em bio gimnastičar, em difovac, M ekstremno jak sportista, kaskader, neviđen, ima dve svetske titule u kaskaderstvu, znači jedna muškarčina neverovatna. Čekaj, samo sekund, izvinite što te prekidam, ja mislim da ja poznajem Vranova, u stvari znam ga, on je beše, samo sekund, on je onaj ludak što je preskakao automobila u pokretu, skakao sa velikih visina. Tako je, i on je bio... rekord u skoku u vodu s 37,5 metara na glavu, čovjek koji ne može od mišića da ispravi ruke, udara direktno čelom, pošto ne može da digne ruke skroz gore, čelom udala s 37,5 metara u vodu. Evo, ja kao neurohirurg vam kažem, sa 37,5 metara udarac u glavu, u vodu, kao udarac u beton. Čovjek izlazi, pozdravlja publiku, ništa. Mislim, neverovatan čovjek, stvarno. Ja sam se zalepio za njega, ne samo da treniram gimnastiku i mi smo sa njim išli i skakali, mislim, ludila smo, pravda, ja sam bio ono nemiran. I odem sa njim, šta ti kažem, kad padnem sa vratila i ovaj, razbijem se kao zvečko, on mi kaže, ili idi kući, treniraj šah, ili probaj ponovo. A ja tresem se, ne smem da stanem ponovo. Tako da je gradio u meni stvarno taj neki borbeni duh i ja prilikom nekog salta padem i slomim ruku. Odim, pritom i on prvi vrati ruku, namesti mi ruku, da mi je skroz bila deformisana šaka. I odem nekom, tad odem u urgentni centar i tu bude profesor Bumbaširević koji je Marko Mošir, čuveni naš mikrohirurg za šaku koji me pogleda. Inače i moj igrom slučaja poznajemo se privatno. I on mi kaže, ma šta ćeš na gimnastici? Da, ja sam. A on je inače dobar bio sa Jovanom Žerijalom. To je čovjek koji je donio brazilsku džiu-džicu u Srbiju. Prvi naš crni pojas, jedan od prvih u Evropi, Pindukin crni pojas.
koji je, ovaj, ja sad onako nikad nisam razmišljao o borilačkom sportu, ja sam to dete u osnovnoj školi bio, možda početak srednji. I kaže on meni, ajde kao ja te vodim, pusti gimnastiku, vodim te ja na brazilsku žicu kad se malo oporaviš. Ja se mislim, koji ću đavo tamo da me biju, nije to za mene, vidi, bavim svojim, planirao sam da se svetski bavim gimnastikom. Dolazim, prvi trening, rekao, ajde da ga ispoštujem, da odem, da probam, da vidim kako to izgleda, da kažem, nije ovo za mene, vraća se ja na gimnastiku. Dolazim ja tamo, popličo, spreman i pored povrede, ja sam trenirao, stvarno sam bio razgiban, jako, gimnastičari su stvarno jaki momci, radio sam ono, tu basic snagu, 1:1 se to zove, osnovna snaga. Neko dete od 12 godina, kad me dovatio malo, pa ja nisam mogao da verujem, 3 puta manji od mene, isto neko dete, ali već sam ja bio stariji od njega 4-5 godina, zavrte me ko u perecu. Ja rekao, šta je ovo? Verujem, nikad više na gimnastiku nisam otišao. Ne zato što ja cenim i poštovim, volim, ali ovo kad sam video, što ti kažeš, taj osjećaj superiornosti ovoga koji zna i inferiornosti ovoga, neverovatno. I dan danas, posle 20 godina, taj osjećaj me ne napušta da svaki put ima nešto novo da se prođe. Neverovatno, neverovatan osjećaj. Tako da, eto, to ti je moja priča kako sam, baš kažeš što kaže, taj osjećaj koji si ti osjetio na treningu, isto tao sam ja osjetio prvi trening kad sam došao i to me i zadržalo najviše. A nema udaraca. A nema udaraca, da. A ti? Pa, kod mene nije baš tako davno bilo. Ali... Imeno 13-14 godina. Ima više. Ima. Ne mogu ne proletelo vreme. Demencija vata već polako. Pa, znaš kako, u mom periodu, znači, da kažem, ne kažem našem, bilo je ograničeno što se tiče sportova. Bio je karate, bilo je kao japanska džiu-džica, džudo, rvanje i tako dalje. S obzirom, mi smo iz manjeg mesta i nismo imali smo ograničeno šta ćemo od boračkih sportova. Odakle si? Iz Kovina. Iz Kovina. To samo skreneš, tu si. Da. I, znaš, malo se zasitiš, a nema to tu si negde, gde si i nema nekog napretka, znaš. I onda se upoznao sa bratskom džiu-džicom i, kako ti kažem, što je rekao Vuk, nešto gde stalno imaš nešto novo da otkrivaš. I stalno imaš prostora sebe da unapređuješ. Bukvalno od treninga do treninga. I svaki trening ti je drugačiji, znaš. Nije, bukvalno ljudski šah. Znači, nije ono sad kao peglamo se 1-2, 1-1-2. Nego ne, ovo je baš, mora da razmišljaš mnogo više. Neko ko nije mnogo navikao da razmišlja, meni je to bilo jako naporno u početku. Ali, kako ti kažem, naš razbijanje te neke monotonije i uvođenje dinamike i tako se zaljubio u džiu-džicu i kasnije kad vidiš i kakve ljude upoznaš tamo, jer, znaš, nema tog, to nije to toliko nasilno. Kad neko kaže, ne ideš da se biješ, znači, tamo ti je i taktika, korišćenje logike i mišiće, znači, ne... pesničenja koji ima tvrđe šaki, što kaže. I ništa, tako put me naveo, polako upoznali se i nastavili putovanje dalje. Ko je tvoja priča? Ja sam, zahvaljujući ovom gospodinu, krenuo da trenira. Da, koliko si godina ima? Pa ja sam krenuo da trenira sa nekih 5-6 godina, radili smo neke različite borilačke veštine, i onda on kako je krenuo da odlazi u druge klubove i da se usavršava, da trenira, da uče brazilsku džiu-džicu, tako sam ja krenuo iz njega. I onda smo putovali po Panču u Beogradu i evo, posle smo upoznali Vuka i tako smo došli u taj klub i ostali. Da. Tako da, eto, to je da. Dugo smo mi vodili klub u Kovinu džiu-džice. Kako se zvao klub? Familija. Tu nam je pomagao Aleksandar Pavić, on je isto bio jedan od instruktora. Mislim, bilo nas je dosta, onako da kažemo. Moj sestrić isto, Vladimir Rcelj, njegovo godište je, inače su obojica, kako se zove, u organizaciji što se tiče samog ADCC-a. Evo da ih pozdravimo ovom prilikom. Kako ti kažem, mi smo se bavili sa time jako dugo, on je ušao u tu priču i mogu da ti kažem da me nadmašio. Ja sam jedan od onih, da kažemo, ponosnijih učitelja, znaš, kad učenik nadmaši, Ja sam donekle mogao nešto da ga naučim, sad već on mene uči polako. Zanimljivo je to što si pomenuo sad, ti kako je morao stalno da ide po različitim klubovima zapravo, i jedna od važnijih stvari, koliko sam razumeo, baš u ovom specifičnom ovom sportu, je u tome da ti zapravo treba da imaš što više različitih protivnika sa kojima se konstantno sparing, pa s kojima konstantno radi sparinge. Zašto je to tako?
Pa prosto, ukoliko si, ti treniraš u jednom klubu, na primjer, radi se određene segmenti, ok, unapređuju se ti određeni segmenti, sve to ok, ali prosto ti navikneš na te ljude. Navikneš, ti već znaš šta će možda neko već da uradi, znaš koja je ono što kažu specijalka i te neke stvari, i onda prosto promjena, sama promjena okruženja jednog partnera, s protivnika može mnogo da znači za neki dalji napredak i sve ostalo. Tako da prosto zato se i prave open metovi u Vinima stalno u nedeljom open mete dolaze iz drugih klubova i ono što se kaže krljenje. Kako izgleda prvo suočavanje sa ekipom iz nekog drugog kluba? Pa mislim, ok, sve to postoji određena, da kažemo, neka doza takmičarskih, da kažeš, da smo međusobno rivaliteta, tako je. Ali uvijek se sve to završi ono, uz pozdrav, uz neku priču. Ne, nego zanima me, znaš, prosto nekako, znaš, odomaćiš se u klubu u kojem si. Znaš, i nekako super to. I sad treba da odeš u neki drugi gdje nikoga ne poznaješ. Zatvoriš se, ograničiš se, znaš, na neki način. I ne. Onda prosto moraš da ideš negdje dalje. Ne, vidi, ima ljudi, ja to stalno pričam, jedan od mojih kumova je Aleksandar Kukolj, naš najbolji džudista. On čovjek ode, plati 2000 evra da bi otišao na neki kamp dva dana da bi promenio sparing partnere. Poenta open metova je to mešanje. Poenta odlaska u druge klubove je tvoj napredak i druženje na kraju s tim ljudima. Ali ako pričamo sa sportske strane, ja sam imao momka koji je mogao da bude svetski šampion. I imao je tehniku, snagu, sve osim te neke psihe za otvorenost borbe. Taj neki možda ga je ego sputavao, ja ne znam. Nažalost, on je presto sada da trenira. On je bio, nikde nije hteo nikada ide. Nije hteo čak ni ovde da dolazi na sve treninge, nego samo kad mu odgovara koji termin, sa kim će da radi i tako dalje. To odmah vidiš da ne valja. Ja sam obišao ceo svet zahvaljujući brazilskoj džiu-džitsu. Gde god sam otišao, mene su prihvatili kao prijatelje. To je neverovatno koliko je u brazilskoj džiu-džitsu to. Otišao sam u Brazil, dali su mi stan za džabe mjesec dana. Mislim, neverovatno, sva neverovatna priča. Brat moj je bio isto trenira, bio u Italiji, dve nedelje mu našli smešta i sve. Nema šanse da prihvate da im platiš ili nešto. Gledaju te ko rođenog brata. A opet, što kaže, ima tog rivaliteta koji je pozitivan. Ja kad meni neko dođe na trening iz drugog kluba, moram da mu pokažem da li smo bolji ili ako smo loši, čestitam mu pa sledeći put idemo ponovo. Mislim, taj rivalitet je genijalan, ali ja nemam to rivalitet van tatamija, samo u toku te borbe. Posle toga mi smo najbolji prijatelji, jedva čekam s njim da sednem posle na soki, da pričamo, razmenjujemo iskustva i sve, ali to je ta borbenost u džiu-džici koja hrani nekako, ne znam. E sad, dva pojma, šta je open mat, šta je tatami? Znaš, ovdje se ništa ne podrazumeva, prosto mislim da moramo da prođemo abecedu celokupno. Tatami borilište, mesto borbe, a open mat je termin gde ne mora da bude za jedan klub, nego je besplatan trening i svih klubova, kogod hoće da dođe zajedno da treniramo u tom trenutku, dobro došao. A manje više svi klubovi zapravo imaju dan kada im je open mat. Tako je. Ono, kada su vrata otvorena za sve. Da, da, da. To, gde vi trenirate sada? Mi imamo nekoliko mesta u Beogradu. Glavna filijala nam je sportski centar Banjica. To je Crnotravska ulica. Imamo sad novu jednu salu koja je stvarno opremljena samo za parterne sportove. Znači, odlične strunjače, plivajući pod, to je, da kažem, bio naš san da imamo nešto što je naše. Šta je plivajući pod? Pod koji omogućava mnogo manje povreda, jer ima OSB table sa sunđerima dole koji upijaju padove i tako dalje. Znači, sportski centar Banjica, kogod hoće, dobrodošao je, pogotovo na open mat. Kažem, nažalost, evo, nije hteo da kaže, hoću da se to malo i zna, malo sam nekad ljut što se te stvari ne znaju. Golub koji je 15. godina u ovom sportu, čovjek koji je imao strašnu povredu vrata zbog koje je bio paralizovan od vrata naniže, koji je bio evropski šampion brazilske džiu-džice, koji je pokrenuo ADCC, koji je držao besplatne treninge za 90 dece i onda, znaš, i onda kažu, pa, znaš, ima nekad i tih negativnih komentara, što, kako, što mi nismo organizaciji. Ljudi, uzmite šta je ovaj čovjek, stavite na papir samo šta je uradio za brazilsku džiu-džicu. Ako ništa napravi ovog čoveka ovde, koji je sad juče bio u Makedoniji kao naš najpriznatiji da nešto zna da uradi što se tiče vođenja ADCC-a. Razumeš, tako je, hteo sam kao neko ko nema veze mnogo sa ADCC-om, ja sam neko ima veze s brazilskom džiu-džicom, ali nisam u organizaciji ADCC-a. Ali su me pozvali da tu budem sa njima, baš zato što su takvi ljudi. Hteo sam to da kažem pre nego što neku priču nastavimo, čisto da ljudi shvate veličinu toga. Možda to ljudima koji gledaju podcast nije toliko bitno, ali ljudima u borilačkom sportu će shvatiti šta to znači. Da. Kako si to povredu imao? Šta se desilo?
Pa imali smo isto tako neki kao... Kada je to bilo? 2016. 18. jula. Imali smo Open Mat, baš te godine sam ovaj uzao... Za one koji hoće da dođu na Open Mat. Super reklama je. Pa ne, o, pitanje je bio, kako da kažem, dijelo mi je bila moja krivica što sam ja to neoprezno. Što, mislim, ono, bilo je kao 1001 put pre toga, znaš, ono, kao ništa, laganica, dočekaš se na glavu, nikom ništa, znaš. I u tom momentu su se te neke kockice složile da što se desilo, to Vuk može bolje da objasni. Pa ja sam udario na, to je suplex bio, tako beše? Ne, ne, iz mounta ti iz mounta, je. Iz mounta, jeste, da, uhvatio me, ali uhvatio me oko struka i on rekao opuštene ruke, legao nešto to na čelo, pa nešto da... Čekaj, kako, ne razumijem, šta ti iz mounta? Znači, bio sam u mountu. A ti si ja bio u mountu, mountu, okay. Da, da, da. I on je hteo da me zbaci, uhvatio me oko struka i to je malo i pojačao, da kažemo, tu silu. Mm-hmm. I ja sam dočekao na čelo. Kukovima te ispucao i... Da, ali to je 30 cm. Možda 40 koliko visina bila, mislim, nešto što sam 1001 put uradio pre toga. Dude, jedno, pop, kako udari, samo se opružio. Sećam se malog prsta desne ruke i palca desne noge, znači, ne vidim ništa drugo, ne mogu se pomerim. On došao, on došao šutira, da kaže, ajde, kaže, idite, ajde, kude ti, ja, ja vrištim. Ja sam mislio, on folira, razumeš, ja rekao, ajde, daj, šta ti još. A da se razumiju, da se ljudi ne uplaše, nije ovo često, ovo je stvarno, presedan bio. Zato ja kažem, 1001 put, mnogo, ja sam padao neko veče borilačke vještine pre 15 godina, čovjek me baci direktno ovako na, ja još tad 120 kila, preklopim se, znači, publika je skočila, puče vrat, ma kak ja kolo tu nazad, nastavljam dalje, napadam, on me baci, oni gledaju što je kao niko ništa. Znaš, nije, ti naučiš u borilačkim vještinama, sportovima, što god da treniraš, ti imaš napad, imaš odbranu, imaš padove, zavisi koja je vještina u pitanju. Kao u boksu, naučiš ti samo da udaraš, učiš ti da se braniš, da eskiviraš, tako i kod nas, učiš padove, učiš zaštitne položaje, znači, ja sam tu bio 100% siguran u sebe, ali eto, taj moment je bio moje neopreznosti, da kažem. Da, i ovi, reče mi on da si, mu, da si ga ti spasio, je li tako? Pa, ja sam ga lečio, spasio ga je Bog, ali... A šta mu se zapravo desilo? Pa ima nešto, se zove Schneiderov sindrom. Znači, diskusi u vratu su mu izleteli i zarili se u kičmu, možda mi vratili se nazad, pošto je to... Diskusi su hrskavice između prštinskih tela, koje amortizuje pokrete. Kod nekog sprega sila, kakav se njemu dogodio, što je stvarno neverovato, takva povreda se događa pri teškim saobraćajnom traumatizmu, pri ozbiljnim padovima sa visine, sa zgrade, njemu se jednostavno spreg sila tako namestio da su oni iskočili, udarili u kičmenu moždinu i srećom vratili se skroz unazad. U tom trenutku kičmena moždina, to se zove komocija kičmene moždine, kao potres mozga, samo potres kičmene moždine. Srećom dobro je prošao, hvala Bogu, sada ne delimo s te strane, ali hoću da kažem, znači, ja sam kada je počinjao MMA u Srbiji, ja sam trenirao MMA na početku, kada je to bilo mnogo drugačije nego sada, nije bilo ovako organizovano, nego smo po nekim podrumima radili i tako dalje. Znam, zvali kako, su znam me... kako izgledala Ćosina favela. Tada nije bio dozvoljen MMA u Srbiji. Znači, bio je zakonski zabranjen. Stvarno? I, da. Nisam znao to, kada je to bilo? I, pa to je bilo pre par godina. Bila je jedna tribina na kojoj čak gostovao i Rođa, koji je sada predsjednik MMA Saveza. Ja sam držao tu predavanje o tome koliki je stepen povreda u MMA. Brazilskoj džici, rvanju, džudu. Recimo, nauka je dokazala statistički, a zakon velikih brojeva je neumoljiv, da su mnogo veće i češće povrede u automobilizmu, jahanju, košarci i fudbalu, gde nema kontrolisanih pokreta, u onom duelu skoku za loptu, kad se sudare glavama, koliko puta ste videli samo ostane jedan da leži. Jer onaj čovjek ostao nepokretan, zaboravio sam kako se zove košarkaš koji udario glavom. Jeste, u stup, da. To su nekontrolisani. Ova borba je kontrolisana. Naravno, događaju se i sitne povrede, istegnuća, iščašenja, može da se dogodi pogotovo na takmičenjima kad je adrenalin veći, ulog veći, ali evo, ja sam 20 i nešto godina, ovo je stvarno nešto najgore što sam video, a prošao sam i sveta što se tiče brazilske žice, nisam video ozbiljniju povredu od ovoga, hvala Bogu, kud sam udrvo. Tako da hoću samo da kažem da sad ljudi, ko ne zna da ne pomisli, vidi ga ovaj osto nepokret, da sad zovu ljude da treniraju. Nije, to je jednostavno, naravno može ješ ulicu, on te cigla pade na glavu. Da. Događa se. Okej, okay, ovde malo ima veće šanse, jer je poenta protivnika onesposobiti, ali ne tako. Znači, mnogo su češće povrede
u drugim sportovima, što je statistički dokazano. Tako da eto, to sam teo samo da razjasnimo da ljudima sad, ne bude... Hajde sad kad već govorimo dakle, o tome, znači govorim, završiš protivnika, onesposobiš protivnika, da ti preda bez udaraca, jel tako? Hajde da objasnimo onda barem osnovne principe, kako bismo objasnili ljudima koji ne znaju. Vezano za... Pa vezano za, u vezi sa grapplingom, dakle. Dakle kako, sam grappling. Da, kako, šta su osnovni principi igre? Pa postoje pravila, naravno, ali ovaj, osnovni da ga dovedeš u taj neki položaj da ne, on nema gde, da mora da preda. Znači, mislim, imamo mi sistem bodovanja, ovaj, ali to je nešto drugo, znači da bi se odredio protivnik ako na kraju niko nikoga ne završi. Znači, kod nas je da ti postigneš neku dominaciju dole, da ga ugušiš, ne da ga ugušiš u bukvalnom smislu, nego da ga dovedeš u tu poziciju da on više, to je bezizlazna pozicija, nema gde, on mora da tapuje, da preda i to je to. Znači pologa, isto pologa ne podrazumeva da sad ti njemu napraviš pologu pa da mu polomiš ruku. To je sve kontrolisano što je rekao Vuk, znači dovodiš ga do neke granice bola, ovaj, i kad vidiš ako baš neće da preda, ako je onako... Mrga neka. Mrga, da. Onda, znaš, menjaš taktiku, menjaš tehniku, ideš dalje, znaš. Da, ali takvi ljudi koji su mrge vrlo brzo otpadnu iz brazilske ligice. Nema tu mesta su. Ili se povredi ili jednostavno ga odstrani neko ko zna. To ne može da zaživi, da takav neko opstane koji će da povredi drugog ili sebe da... Ili sebe da dovodi u takvu situaciju. Prirodna selekcija u ovom sportu je takva da toga nema. Da, da, jasno, jasno. Ali na primjer to, ali hoću da kažem recimo kao znaš slušajući, gledajući jeste, ja sam negde otprilike skapirao da postoje kao čenka četiri osnovna elementa. Prvi je da skratiš distancu. Znaš, to je ono i druga da i da ga dovedeš na pod. To je ono, to je kao pa onda da prođeš jel te Danahir sistem. Da, tako da prođeš guard, da zadržiš poziciju i onda da završavaš. Kao to su kao neka četiri. Četiri osnovna elementa, gledajući i slušajući između ostalog i kako se zove njegov dead squad, ili tako nešto. Ovde jeste bitna ta distanca, ovde ne možeš da radiš na distanci. Ovde moraš da budeš jako prisan sa njim. Da. Ne, ali što... potpuno je u pravu. Ljudi često misle, aha, brazilska žica i grappling, a to je ono, završavaš ga. Mnogo je više borba od završavanja. Od, da, što kaže, skraćivanja distance, kako ćeš da uđeš u bacanje, kako ćeš da ga baciš, kako ćeš da ga kontrolišeš. Najlakši deo je završiti protivnika. Kad sve ovo uradiš kako treba, najlakše ćeš ga završiti. Zapravo i brazilska džica, odnosno grappling je, kažu da je to ljudski šah. U smislu prosto razmišljanja, da ti praviš određenu taktiku, ne znam, 10 koraka unapred, a to isto radi i protivnik. Tako da onda gledate ko će da tu poziciju ostvari bolje, ko će da dođe, ne znam, da prođe gard, ko će da završi znači drugog i tako dalje. Da, tako da znaš, ne... koji će blev biti bolji. kako je izgledao tvoj put ono, napredovanja u svemu tome? U smislu pa, nekog... Ja pretpostavljam da ovdje imam posla sa sve crnim pojasevima. Ne. Ne? Ne, ja sam Brown. Ti si Brown. Brown koji će kroz možda par godine doći do crnog, pošto ne trenira već par meseci. Ali mislim pričam zbog organizacije i svega ostalog. Opet kao što sam pomenuo, mi smo putovali za Pančevo i Beograd, onda smo menjali klubove i tako isto. Postepeno smo dobijali graduaciju. Tako da dok nisam došao u Vin i tu sam i ostao do dana. Kako izgleda, ajde objasnimo sistem, dakle, kad smo već pomenuli u grapplingu, dakle, napredovanja, kroz sistem pojaseva u stvari. Pa, I šta se zahteva za koji nivo tačno? Konkretno u grapplingu, sad mislim za ADCC, ako pričamo, ti imaš tri ove divizije, znači imaš beginner, intermediate, pro, beginner ti je do 2 godine, intermediate od 2 do 4 godine iskustva i pro ti je preko 4 godine iskustva. Kako kontrolišete koliko godina iskustva ima? Pa to je sad ono malo, ok, postoji to ono, da kažemo, neki problem oko tog dela, ali ono što je bitno jeste što je ADCC sami pravila su napravljena da ti imaš mogućnosti ako si se takmičio, ne znam, u judo, u sambu, MMA-u ili ne znam, japanskoj džudžici, brazilskoj, ti onda u tom slučaju graduacijski ideš u viši nivo, odnosno u veću diviziju. Ne možeš da se takmičiš sa totalnim početnicima ako imaš neko iskustvo iz ovih sportova. Da. Tako da to je to. Ali mislim kako kontrolišete to sad, ne znaš, kako? Na poverenje. Na poverenje. Na dođem. Pa nije, danas je eto taj internet se zove nešto jako moćno oruđe, da kažemo, za sve, tako da vrlo lako se sve to sazna. Da. Postoji, konkretno sad postoji smut.com sistem koji radimo i sve ostalo. Kakav sistem? Smut.com sistem, znači to je, a to je web platforma koja omogućava registraciju takmičara, vođenje kompletnog takmičenja, automatizovanje pravljenja breketa, odnosno žrebova,
i tako tih nekih stvari. I onda svaki borac ima svoj profil gde unosi određene podatke koji se proveravaju. Tako da na taj način ovdje ti imaš kompletno, nikom da kažemo... Nije, da, nikom nije ni u cilju sada da dođe neko ko je crni pojas i kaže ja sam beli, sam pobjediš. Bilo i toga. Pa bilo i toga, to je naš. Rijetko, ali se događa. Ako njemu to satisfakcija nekoga. Ja sam imao jedan takav primjer gde sam bio na takmičenju i dečko koji je crni pojas luta livre, nije bitno ko je, dođe i radi s belim pojasom. I naravno, prođe kategoriju, nije, ja rekao, el tako, aj sad rekao, radimo ti ja jednu borbu ovako za publiku. I on kao rekao, ja ga sad tu udarim mu na ego, mora. I onda smo radili borbu da to da on stvarno odradi sa nekim, jer nije bilo u njegovoj diviziji stvarno niko, pa se on onda kao prijavio za manju, ali mislim, ja gledam, to je moje mišljenje tako. Ako će se prijavi neko ko 10 godina trenera da radi s nekim ko trenera 6 meseci, znaš šta, mali je, mislim, trenutno još mali broj ljudi koji zajednice, da kažemo, možda malo u Srbiji su osnovno da se svi znaju i onda ne možeš ti da uleteš tek tako, ono. Koliko ljudi trenutno ima koji treniraju u Srbiji, a? Mislim, kako te cifre izgledaju, ili imate neke podatke? U ekspanziji, ozbiljno. U zadnjih 5 godina velika, znači ozbiljno. Pa to ono što kažem, da vidi, primećam da su posljednjih nekog godina. Da, ali srazmjerno je raslo sa samim interesovanjem za MMA, znaš. Kako je rastao, znači MMA, to je kako je sve više to je popularizovano, tako je rasla i jiu-jitsu, jer, kažem, pokazala se potreba za tim parterom, da ćeš najbolje naučiti to nego na brazilskoj jiu-jitsu. I onda je to srazmjerno, kažem, zadnjih 5 godina, to je baš mislim, onako, da. Ja imam savez, radi dobar posao, ubacuju dosta juniore, sve ostalo, predsjednik Luka Nikolić, tako da je to, ujedno sve to doprinosi i razvoju grapplinga. Pa dobro, u principu, mora da postoji tu neka simbioza između ta dva sporta, znaš. Ok, šta može da očekuje neko ko recimo nikada nije trenirao u životu i sad sluša nas ovde i u fazonu je ukao meni ovde, ja hoću probam i dođe negde. I kako izgleda taj sistem napredovanja u suštini, koji su ono to osnovni principi, kako izgleda sistem napredovanja kroz pojaseve, koji je prvi pojas je beli pojas, tako, da, koji su, tako. Koji su sistem, koliko pojaseva ima i šta svaki od njih znači u suštini? Mislim da prvi susret će biti ono kao ulazi u salu, vidi ljudi se nešto kao valje, šta je ovo, znaš, kao ono pita se i već posle drugog, trećeg sparinga, ono moli Boga da se završi trening, dolazi polomljen kući, znaš, ono leži u krevetu, nije mu ni do čega i već sutradna se pita kao... Lično iskustvo. Da, lično iskustvo, iskreno to je moje ono prvo iskustvo. Kad sam završio taj trening brazilske jiu-jitsu, da sam došao kući ono totalno izmoren, polomljen, sve me boli i sutra sam ustao i ono koje sledeće razmišljanje kada je sledeći trening. Upecaš se. Ja kažem uvijek momcima koji dođu na prvi trening kod mene, ja im kažem, on mi pita pa šta da radim, ja rekao pokušaj da preživiš. I uvijek to kažem stvarno, bez šale. Jeste, da. Znaš, probaj šta god misliš da može ti probaj. A vremenom kroz treninge, kroz naše ispravke, kroz tehnike na početku treninga će naravno implementirati sve te tehnike. A za početak, kako bi osim, sve radi što možeš osim udaraca da izbegneš da te neko završi. Naravno, onaj koji je mnogo iskusniji čuva pogotovo te početnike da se ne povrede, jer oni sami kad krene da divlja, kad udari adrenalin, vidi ne mogu da se pomerim, pa krene se bacaka ko riba na suvo. Panika, da. Ali zato smo tu uvek stariji. Ono što je dobro kod ovakvih sportova, grappling, jiu-jitsu, jeste što ti ako odeš na boks ili na MMA, da kažeš udarački taj deo, ti ne možeš svaki trening da radiš ozbiljan sparing. Posle tri treninga gde bi svaki dan radio sparing boksa, četvrti bi bio u bolnici. Da. Evo ja sam 20 i nešto godina u ome, nema treninga da se ne rade borbe sa 100%. Da, znači nema to. I zato brzo napreduje. Znaš, ti dođeš 6 meseci treniraš neko s ulice ko dođe, ti ćeš ga sigurno razbiti ako ne zna ništa. Da, sigurno da, ćeš da. Biti superiorniji tehnički. Jer se, kad si u stvarnoj situaciji da ti, da nemo kažem, život zavisi, ali u tom trenutku ili predaš ili si izgubio borbu, znači ti moraš da napreduješ mnogo brže nego kada bi sam udaro džak. Da, jeste, to je kažem, iskustvo koje meni bilo značajno jeste baš taj prvi, jer recimo, išao sam ranije nešto kao na boks, pa sam, ne znam, išao na Muay Thai i tako dalje, i, znaš, sparinzi su najlepši deo treninga u suštini, znaš, ono, da se ne zajebavamo. Svi uvek čekamo da, svi, da čekaš ceo trening se završi, razumeš da bi odradio te runde na kraju. Ali postoji naravno element rizika, znaš, u udaračkim sportovima i sparing se uči. Znaš, ono, tačno znaš kad radiš neki imen, ne ume da dozira udarac, ne ume da kontroliš udarac, ne ume da čuva energiju, ne ume, znaš, ta vrsta panike i to izgleda sasvim drugačije.
Ali nikada nisam osetio, kako bih rekao, nikada nisam osetio to što sam osetio kada sam prvi put došao na grappling. Zapravo sam ja povredio nešto, stopala bio i bio fazonu, ne mogu da vežbam, i su bili fazonu, aj samo stavi zavoj, obi čarape, dođi ovamo. I onda sam probao i to što si ti rekao, tvoje prvo iskustvo. Dakle, osetio sam bespomoćnost kako nikad nisam osetio, ali ne samo bespomoćnost, još dve stvari sam osetio. Imao sam napad panike i klaustrofobični napad sam imao. Negde otprilike možda su to dve iste stvari. Znači, kako nekom objasniti zapravo da je klaustrofobija potpuno realna emocija koju osjeti... I na otvorenom. I na otvorenom, osvetljenoj sali, razumeš, beloj, celoj. Pogotovo ako je legao čovjek od 100 kila preko tebe, ono, u sajdu. Ako je već belo, onda si već... Da, ali to je sad još zanimljiva stvar. Znači, dođe čovjek od 50 kila koji lega na tebe i imaš osjeća kod je 150 kila. Znaš, kao da zapravo postoji tehnika, načina na koji vrše pritisak. I to je jedna stvar koja čini mi se negde, kao i svi brojni drugi sportovi, imaju sigurno aspekte koje kamera ne može da prenese. Znaš, kada gledaš borbu ili kada jednostavno ne možeš da shvatiš šta znači kad neko ko je dovoljno jak i ko je dovoljno spreman i ko dovoljno ume te uhvati, znaš, i stegne. To je, znaš, ne znam kako se prosto to definiše. Pa evo, mislim da si sam definisao i to ću sad da kradim kad ja budem pričao. Kamera ne može da uhvati, to mora da se proba. Ti moraš da osetiš kad ti neko stvarno ko zna, što kaže 45-50 kila da ima, ako zna da drži poziciju, ma koliko god da si jak, ako ne znaš način da izađeš. Pa evo ti pogledaj taj prvi UFC gde je radio Helio Gracie, znači ovaj Royce Gracie, gde ga je Helio Gracie, njegov otac, poslao svog najmanjeg i najslabijeg sina u UFC, odnosno Ultimate Fighting Championship, kao organizaciju koja promoviše da je sve dozvoljeno, da bez zadatog udarca osvoji, ne znam, 10-11 borba za prva dva UFC-a i ti sad gledaš on koji je 60-70 kila, nema ni toliko, mislim, u tom trenutku, u kimonu, onako još manji izgleda, dobija ljude koji su dolazili iz Koreje, ogromni ljudi, nagruvani dolaze, a bukvalno vidiš kako ih svede u parter i sada kad znamo šta radi, on ništa u tom trenutku nije radio osim fiksaciju u nekim borbama. Ljudi su panično predavali. Ima onaj, u onim gaćicama, vidi, 180 kila mišića ima. Ovo ga bacio, ušao mu u mount poziciju, to je dominantna pozicija od ozgo. Ovo je tapko, nije znao šta se događa. Iz straha, to ti je dokaz da nije sve u to je ono što si pričao snazi. Na početku, kako je zapravo došlo do razvoja greplinga i brazilske džiu-džitsu. Jesu ljudi skapirali da dolazi tip od 50 kila i završava sve redom, a možda ne koristi udaračke tehnike. Znači, on možda drži distancu i ostalo, i onda su prosto ljudi interesovali da šta je to, na koji način neko dolazi do pobede. Ja sam imao taj primjer na IBJJF u Rimu. Kako beše, Jamal Bali, tako da, nešto da. Šta je IBJJF? Pa Internacionalna Brazilian Jiu-Jitsu Federacija. Okay. Bilo to baš evropsko prvenstvo u Rimu i radili smo no-gi. Čovjek preko... No-gi je bez kimona. Bez kimona, da. Grappling. Da, oko 130 kilograma, znači, mišića. 5 godina neporažen bio u rvanju, reprezentativa, crvač, nema vrat, znači, znaš kakav je, spojeno ovako sve. 2 godine peglu u plavim pojasevima, davi sve redom, znači. Ali realno, tehnički nije on, sada kažem, on jeste dugo u toj materiji bio, ali realno, tehnički nije bio plavi pojas i to je to. I mi radimo i eto. Cijela naša borba se svela na to da on juri na mene, juri noge, ja izbegavam, bežim 3-4 puta i peti put je upao u gilju koja je trajala ni sekundu. Znači, ja sam mnogo dobro provukao, pap, lepo ga stiso i samo sam se digao na prste, znači, ustao sam gore skroz. Uje, da. Sa svojih 102 kile, sa njega, sa njegovih 130, ovako, kako sam ga hotio, ako sam ga preneo, digao sam u noge od... možda i nije bilo bola ili ne znam čega, ali on je, što ti kažeš, panično, odmah... Ja nisam mogu da verim što se dešava. Ne zna on šta mu se dešava. Nisam ni ja znao što se njemu dešava. Gledaj čovjek, rekao, šta je? Da. Vidi, s obzirom da ga je vuklo 120 kila na vrat. Njegovih sobstvenih. Ja ne znam ko se više iznenadio, da li on, zato što je baš dobro upalo i dobro sam ga stegao. Znači, baš je ono, tehnički maksimalno ispoštovano sve, ali znaš, to u borbi ti ne možeš toliko ni da razmišljaš o tome. Ja sam gađao to, ali upao koga, on se iznenadio, ja se iznenadio još više. Kada je ovaj rekao, okej,
Ovaj, na samom ADCC, dakle, koji se dešao 18. Koliko imate prijavljenih takmičara za sada? Trenutno 150, očekujemo 500. Očekujete oko 500, šta, da, kasno da. Se prijavljaju, jeli? A svi čekaju posljednjih ono nedelju dana, to je ono standardna priča za sve. Evo, prošle godine, kada smo organizovali, kada smo borili rekord u Srbiji po broju prijavljenih takmičara, mi smo za, recimo, ajde, ne znam, dan, dva, mi smo imali 150 prijava. I mi smo, bukvalno, nama je kapacitet bio zbog mera oko COVID-a i svega ostalog, bio nam je ograničen kapacitet i mi samo odjednom ustajemo ujutru, upalimo onaj smooth comp, otvorim prijave, onda 150 prijave, šta ćemo da radimo, zatvaramo ono, bukvalno smo morali da blokiramo prijave pre onog deadline-a, odnosno pre tog nekog krajnjeg datuma, tako da eto. Aha, dobro. Dakle, oko 500 greplera očekujete da. 18. I po kom sistemu takmičenje funkcioniše? Pa mislim, generalno, ok, pa ništa, ovaj... Sve traje jedan dan? Da, sve je u jedan dan na 7 tatamija i nema stajanja, idu kao na traci, ako se povredi, samo se izbacuje dalje i to je to, nema stajanja, zato što je mnogo, veliki broj ljudi, jako je teško izvesti to sve organizacijalno, da uklopiš sve vreme, naš, da ne dođe do kašnjenja, da se svi registruju na vreme, obično ljudi kasne, ne ispoštuju te neke stvari i potencijalno može i sistem da pukne, smooth comp, dešava se i to, bug i tako, sve to mora da se u hodu rešava, da bi takmičenje se završilo u nekom doglednom vremenu, kao prošle godine 11 sati uveče. Čekaj, što to znači? Recimo neko ko recimo pobedi na jednom takvom u svojoj kategoriji, koliko ta osoba borbi ima u toku jednog dana? Pa pazi, mislim, prošle godine je bilo u jednoj kategoriji čak 40 ljudi, znači ono, ove godine će biti, ne znam, po 60-70 ljudi u kategoriji. Znači on sigurno mora jedno 6-7-8 borbi dodati da bi uzeo prvo mesto, što je dosta. Znači, i to nisu ono, da kažemo, velike pauze, nego ima 2-3 meča pauzu, pa radi ponovo, tako da mora biti izuzetno spremno. Da, pošto je mono normu, minimum 10 minuta između borbi da bude. Znači. Ok, ajmo sad malo više o borbama, pa me onda zanima ta borilačka kondicija i snaga i kako se to razvija zapravo u grapplingu i koliko je ona za grappling važna i koliko je specifična. Znaš, pošto ta izdržljivost u snazi i u grapplingu je nešto vrlo specifično, čini mi se. Pisano ti pozadi baš, čini mi se, za... Jeste, a? Sve kondicija. Obavezno konzumiranje pečenika. Povećava agresivnost. Izdržljivost. Prekoračili znam, ali... Alergično bude konsultacija da se dogaje. Ok, ok. Imam doktora za konsultaciju. Ostaje broj telefona. Pročitaću posle. Dakle, kako izgleda sistem bodovanja u grapplingu? Kako to je? Znači, neko ko dođe i sada ne zna ništa, gleda šta se, na koji način boduje, koliko mečevi traju, kako to izgleda? Da, pa pazi, sad konkretno ima različite pozicije koje se različito boduju, ono, kao i svakoj federaciji. Ono što je prednost ADCC jeste što pravila su upravo prilagođena, kao što sam malo pre napomenuo, i za džudiste, i za sambo borce, i za rvače, i sve ostalo, gde, na primjer, prvih, ako je borba traje 5 minuta, 2,5 minuta, nemaš bodovanja. Znači, uopšte nema nikakvih negativnih poena, nego ono, bukvalno svako ima mogućnost otvorenja da nešto pokuša da proba i onda posle tih kraj, kada istekne tih 2,5 minuta, onda kreće bodovanje. I tu onda kreće ta neka taktika, taktiziranje i sve ostalo. I sad što se tiče dalje nekih stvari jeste da, na primjer, juniori traju 4 minuta, mislim imaju deca manje kategorije, adult kategorije 5 minuta, finala su 7-8 minuta, tako da zavisi, mislim, od tu graduacijski kako je napravljeno da se pravi taj sistem, isto tako i za sistem bodovanja. Dobro, a šta se boduje, na koji način? Pa mislim, boduju se bacanja, boduju se prolazi garda. Koliko bacanja bodovanju si? Vadi rulebook. ja iskreno da ti budem, nisam sudija, tako da nemam pojma. Mislim da je 2-3 poena za bacanje, za prolaz garda isto 2 poena, za mount ili za leđa 4 poena, tako da sad će bolu... Šta to vadiš? Pa ima ovaj, kako se zove, generalno... izvinjavam. Vadim nešto. Ajde da vidimo šta je to. Vadi nešto ispod stola. Da. Okej. Okay. Aha, ovo je knjiga pravila. ADCC knjiga pravila. Kod nas je za kompletan sudijski kadar, obuku i vođenje tog sudijskog kadra Aleksandar Pavić zadužen. I on je najviše upoznat sa tom materijom. Mislim, svi mi imamo licence za trenere, sudije, tako je, da sudimo, ali u principu, eto, u organizaciji svako ima svoje mesto i on nam je tu najglavniji sad. On trenutno nije sa nama, ali kažem, on bi to mogao najbolje iz prve ruke da objasni.
Zato smo napravili ovo, to je Peđa je to dizajnirao, odradio. Uu, čoveče, koliko ovde stvari ima. Jeste, mi smo tu pojasnili to. Ima dosta, znači nije to, jeste, mislim možda deluje kao da je kompleksno, možda i nije toliko. Odlučite reći, nije jednostavno. Da, imaš tu sisne, ono, piše. Da, kaže, evo, koleno na stomaku, 2 poena, mount pozicija, 2 poena, bacanje koje završava u polugardu ili gardu, 2 poena, čišćenja koje završava u polugardu ili gardu, isto 2 poena, 3 poena, prolaza garda je 3 poena i back mounta, znači leđa sa kukama je 3 poena i 4 poena, to je čisto bacanje koje se završava prolaskom garda 4 poena i čisto čišćenje koje se završava prolaskom garda 4 poena, dobro. Ove, ali ovde sam video da imaju ilegalne tehnike, kao ceo spisak ilegalnih tehnika. Ima ih dosta. A? Ima ih dosta. Ove, i ali nema ni toku, zapravo u professional kategoriji nije dozvoljeno dosta toga, na primjer heel hookovi i ostalo što se radi dozvoljeno. Ovaj, dok u tim nekim beginner i junior kategorijama to nije dozvoljeno. Tu, da, znači, da, e sad objasni šta su heel hookovi, zašto su u beginner početničkim varijantama zabranjene. Pa zapravo, pa to možda Vuk najbolje da objasni zašto je heel hook najveći, zašto je toliki problematika oko toga. Zato što... A to i crucifix isto. Ovaj... To su tehnike, sam heel hook znači poluga na peti. U stvari je dosta poluga koja se prenosi na koleno. Zbog toga što je spada u te tehnike koje ne rade do jednog trenutka dok kad rade već je kasno nastaje povreda i onda je potrebno da borac bude nešto iskusniji da bi znao da prepozna koliko. Znači taj period od pojave bola do trenutka kad imaš da predaš, što mi kažemo tapneš, je nešto kraći nego kod drugih nekih tehnika. To se nekako iskristalisalo vremenom. Mnogi to ne koriste na treninzima, odnosno imaš klubove gde je zabranjeno raditi heel hookove uopšte, na treningu. I imaš negde gde ljudi smatruju, pa to je legalna tehnika, što ne bismo nju radili. E sad to je, da kažem, pomodarstvo, kako će, šta će ko da prihvati, ali ovo, jednostavno zbog toga što, ajde da kažem, nešto je veći procenat povreda bio, onda kod ovih manje iskusnih boraca jednostavno je zabranjena tehnika. I neke tehnike koje su zabranjene zbog toga što ukoliko bi radile, mogli bi da dovedu do ozbiljnijih povreda. Koleno da povrediš, jeste strašno, nije strašno. Ako povrediš vratnu kičmu ili kičmu, na primjer, može ozbiljna stvar da bude problem. Tako da su te poluge na vratu, ti neki krenkovi i to je zabranjeno. Opet kažem, zavisno od toga ko radi. Ko radi beginner koji ima 2 godine iskustva i neko ko je advanced ima 20 godina iskustva, nije isto. Da. Tako da su, eto, tu su kategorizovali da bi svako bio zadovoljan. Treba. Jer imaš ljude koji su ozbiljni borci koji baš na heel hookovima baziraju svoju igru, jer je to brza, jaka, efikasna tehnika, nekome jako leži i ne možeš je zabraniti za iskusne borce. A opet u nižim, kad dođe vreme, radit ćete za sad bez njih. I eto, to je ta neka gradacija koja se napravila iz tog razloga. Ali u suštini, sad je sve to uz dobrog sudiju prilagođeno da mislim da i da može i na manjim kategorijama, odnosno da kažem, da. To je manje gradacije se radi. Čini mi se da su Ameri i internet doneli taj leg locking game. Čini mi se da nije bio prisutan toliko dok se nije pojavio baš Danaher sa svojom ekipom. Oni su bili specijalisti samo za noge. Tako je, pa znaš kako, oni gledaju sa stanovišta, nogi su 50% tela. A ja kao neko koji to radi 20 godina, ovo iskreno mogu da kažem, taj new school je dosta prebacio fokus izvinjam se, i na to. Ja kad sam počinio, to je postala jedna poluga na nozi i to je to, koja dalje od toga nije postojala. Naravno, sistem se razvija i to treba prihvatiti. To ne znači da je ova basic džužica će uvek raditi i uvek biti popularna. Imaš jednog Rodgera Gracia koji je neprikosnovan 11 puta ili 10 puta svetski šampion koji radi, bacite, dođete u mount i zadavite na najosnovniju tehniku. I najbolje ikada, greatest of all time. Da. Imaš jedno koji se pojavi u Danaherovom i sad kažu samo taj Danaherov sistem je dobar zato što imaju jedno koji je trenutno neprikosnoven. Nije to tačno. Gordon Ryan, tako je, bravo. Znači, ali nije to tačno. Ti imaš i druge škole koje rade. Gordon Ryan dok nije porasto 30 kila nije bio najbolji. Sad kad je i Morris Nagar. Šalu na stranu, stvarno imaju odličan taj leg lock sistem i game, ali ja ne mislim da je samo taj njihov sistem efikasan. Nego jednostavno popularan, jer ima par dobrih borca. To ne znači da druge škole ne rade dobro, koji imaju svoje sisteme, kopiraju njegov, razvijaju svoju, tako da oni su dosta promovisani, ali daleko od toga da je to jedino što valja.
Znaš, što kaže, ako ti nekog daviš rukom i uhvatiš ga za vrat i udariš ga, ako to tebi prođe, to je super tehnika, znaš. Da, da, to je još jedna stvar u greplingu koja je dosta zahvalna, zato što je jedan od retkih borilačkih sportova gde, ono, do određene kategorije većeg i težeg i jačeg protivnika možeš da savladaš. Što za udaračke sportove baš i ne može da se kaže. Jeste. Znaš. Apsolutno. U Tuzli je baš bilo 2017. godine na DCC, ali tako bilo? 2017. ili 2018. Kad je bilo? Ne znam što konkretno misliš. Kad je ovaj apsolutno pobedio Benju. 2017. 70 protiv 130, 100. Tako, šta je bilo, ne znam. Više, ja sam imao tako neka razlika, 160 kila. Dečko, mene pobedio u našoj kategoriji i onda je poslao apsolutno i radio sa dečkom koji je mnogo lakši od mene. Mm-hmm. 20 kila lakše od mene, a znači jedna ljudska težina bio i pobedio je sad, da li na pojene ili nešto, da. Ali u principu dokazuje da nije uvijek bitna samo ta snaga veličina, nego i sama tehnika i sve, ima tu puno elemenata, znači nije... Reci. Pa ja uvijek volim da kažem, gledao sam uvijek jedna kategorija, ispod mene su bila dva fenomenalna crna pojasa koji su sada onako i ozbiljni borci, Uroš Domanović i stao mi moza kako se drugi momak zove što otiš u Švedsku iz Lutadora, crni pojas, Luka. To su dva momka koji su, ja mislim, 15 državnih prvenstava radili zajedno u finalu. Aha. Fenomenalni borci. Naučili se jedan na drugog. Znaju jedan drugog, neverovatno. I tipa, Uroš je vodio, na primjer, 10 prema 5. Lupam, imao je neki bolji skor. I sad zadnjih 4-5 Luka je izgubio i na tom jednom takmičenju ja ih gledam, jedva čekam njihovu kategoriju da gledam, jedno su ispod mene bili. Ja gledam finale i dobio ovaj put Luka na neku polugu na nozi, neko ludilo. I onako izlazi polu, curi mu krv iz nosa od napora, sav znojav, umoran i stoji ovako, kaže, brate. Kaže, je rekao, konačno si ga dobio. Rekao, šta si sad uradio, pa je bilo drugačije u zadnjih 5, gde si izgubio? Kaže, brate, pred 5 godina probao sam na tehniku. Nije išlo. Onda sam, kaže, 2 godine bio na steroidima, dizo tegove, kaže, šalim se, to sam dozao steroidima, ali dizo sam, kaže, tegove, bre, radio sam na snagu, nisam uspao. E, kaže, sad sam ga dobio na taktiku. I onda ja nekako, razmišljajući o svemu tome, sam shvatio, imaš tehniku, taktiku i snagu. Snagu, kondiciju, gledam to kao jedno. Steroide. I steroide. Tako da, znaš, kad se sve sabere, sve je bitno u graplingu i žurici. Znaš, ne može jedno bez drugog. Može ima 140 kila. Ako nema tehniku i taktiku, izgubit će. Dovoljno u jednom da budeš možda superiorniji i može da isplivaš uvijek kao pobjednik. Šta bi taktika značila u tom slučaju konkretnom? Na, kao pa kad... u principu ti možeš u džiu-džici da razviješ taktiku. Znaš, ali opet ne znaš da će borba da te odvede. Jer to je opet ono što pričamo, šah. Da. A, ti možeš da isplaniraš, ali... šta ako napravi neku diverziju ili nešto, znači ne možeš toliko da planiraš i možda imaš taktiku da ako je mnogo jači, teži, ne znam ja, da. Možda bude skupljanje poena, naprimjer, radiš samo na poena. Da, da ideš samo na poen, to je nekad da, ali opet kažem, sve to možda se promeni, sad ti možda ideš ako imam stvarno, nemam pojem, što je veća mišljena masa, više kiselnika mu treba, brže se verovatno umara, pričam sad o nekoj apsolutnoj kategoriji, pa eto da ga umoriš, znaš, ali opet šta ako on ima dobar kardio, pa ne možeš da ga umoriš. Da, pa da taktiku u vodu, znaš. E sad, ta snaga u ovaj greplingu, kako nju razvijate? Dizajn tega. Hemijom. ali pazi, ali ti ne izgledaš kao čovjek koji drži tegove, znaš. Nemoj da gledaš mene kao neku. Smršao je stvarno mnogo. Ja sam smršao skoro 6 kila, nadam se da moji oni će slušati. Da, zato što oko te organizacije, oko 8 meseci već radim i ne stignem da trenam. I čim ne dižem tegove, meni napred pada kilaža, tako da. Da. Nisam reprezentativni model za ovo. Ima faktora puno i sam sudija, na primjer. Sećaš u Rimu kad je Lada bacio dečka van tatami? Da. Znači, on je u tom nekom momentu bio tehnički još uvijek beli pojas. Znaš, evropsko prvenstvo isto. On je beli pojas, ali jak kao edaj ti Bože. I radi sa čovekom borbu, hvata ga sa kolena, ga hvata oko struka i baca ga preko sebe sa kolena. Znači, nije od strane van strunjača. Baci ga iznad glave, ga baci kao gumu i on padne van tatamija i kao pa ništa, kao, kako ništa, pa kao, pa pao je van tatamija. Preko, ono, skoro sa sredine strunjača započeto bacanje, znaš kako je ovo, bitna je jako ta snaga. Mm. A i kardio, ne može jedno bez drugog. A ja kažem, ljudi, znaš, često kažu, sad ću ja da radim teretanu, pa ću malo da vežbam kardio, pa ću da dođem na trening. To je greška. Najbolju kondiciju, snagu i sve za džujicu dobijaš na tatamiju.
Što si duže na tatamiju, to ćeš biti iskusniji na tatamiju i sve ćeš to iskoristiti. Ja sad mogu da radim posle ovoliko godina dva sata mogu da radim borbu da se ne umorim, a mogu da izgasiram za jedan minut. Znači jednostavno moraš da se prilagodiš tome. Naravno, nema ozbiljnog sada sporta bez dodatnog treninga snagi. To ko ti kaže, ta ili ne zna sport ili i nije u pravu sigurno. Znači ti kad vidiš svetske ljude šta rade, to su ozbiljni treninzi snagi i kondicije. Naravno, uz celu suplementaciju, odmor, to je već neverovatna nauka za sebe. Pored tog treninga od 2 sata. Ja gledam po mom kumu Kukolju koliko on ulaže. Ti kao imaš 2 sata trening dnevno borbeni. Ali šta ću da jedem, gde ću da odem na masažu, gde ću da odem na rehabilitaciju, kad ću da uradim istezanje, kad ću da ustanem, kad ću da odem u saunu, pa to je sve deo njegovog treninga. Ti misliš da on 2 sata ili 4, da ako ima 2 treninga dnevno, da kažeš borbeno u tome, ma jok, on je od ujutru do uveče kao posao. I što ga bolje radiš, kao i svaki posao, što se kaže, ako ostaneš preko vremena, ako to nije posao od 8 do 3, nego ustaneš u 7 i radiš ga do 11 uveče, bit ćeš bolji sigurno u tome. To je to ulaganje u sebe. Da neko će uraditi 2 treninga i to je to. Ti imaš neke sad borce koji onako rade oni 2 treninga dnevno, ali nije to ta posvećenost kao kad vidiš recimo Kuku, je njega obožavam kao primjer, je nevjerovatan čovjek, je nevjerovatan atleta i sportista i inspiracija meni pa i verovatno i drugima. Da on bre ustane u rano ujutru, jede trening, sve u minut utančeno, znači nevjerovatna posvećenost. A imaš opet solidne borce, ali nikad neće dostići njegov nivo. A brate, ja spavam od 11 do 12 uradim jedan lagan trening, pa uveče drugi. Ti sad kad kažeš, taj čovjek trena 2 puta dnevno. Uporedi to i uporedi ovo. Da, neverovatna razlika. Samo je na papiru možda slično. Slično, da. Da. E sad, to je sad zanimljivo. Koliko je joga dobra za grappling ili ne? A? Pa ima dosta ljudi koji to primenjuju. Mislim, čak ono postoji, ono, yoga for BJJ i tako dalje. Iskreno, ja nisam pokušao, nisam probao, ali mislim da generalno što više mora da postoji te neki oporavak, što je pomenuo Vuk, i nakon treninga i sve ostalo. Moraš da se dobro zagreješ, moraš da se istegliš, jer prosto ako to ne radiš, ono, u nekoj situaciji će sigurno desiti se da se povrediš zbog neke stvari. Ono, pa priprema pred treninga, znači uvođenje u sam trenažni proces, nemoš ti sad uđeš nezagrejan. Dobro, ali on pita baš za jogu specifično. Pa joga kao joga, da, elementi joge, da. Mislim, to samo istezanje zbog veće fleksibilnosti i tako dalje, ali... Da, sretao sam ljude koji su kao u fazonu da joga nije baš dobra, ne znam, ja nemam pojma, samo pričam ovako, zato što kao ako si previše fleksibilan, ako si previše relaxed i to, da gubiš malo u toj borbenoj krutosti, snazi, ne znam, znaš, nisam... Pa mislim da tu se treba naći balans u samo tako, znaš. Jedan od trenera u mom klubu je momak koji je jedno vreme redovno išao na jogu. I video, ja sam sa strane posmatrajući, analizirajući, video njegov napredak. Mislim da ne ide više. Definitivno, čim toliko ljudi, nije to a stvar u džiu-džici i grappling koji sad svi rade, bez toga ne može. Sigurno nekome pomogu. Imaš ljude koji su tome se sigurno više ponašli i tome daju više značaja, neko će više da ide i da radi 2 puta dnevno teretanu, da bude ogroman i on će reći pa meni je bolje da radim snagu. Ja sam više ovaj drugi. Ne volim jogu, ne volim istezanje. Ja se istežeš? Gotovo nikad. Da. Jel osješ posledice toga? Da, pa operisao sam kičmu, ali poenta je u tome da ja kao neko je došao iz gimnastike, sramota je to da kažem, ali jednostavno teram sebe koliko moram, eto, da kaže ponekad se iste. Naravno, zagrevanje radim fenomenalno, ali istezanje na kraju ne radim. I to je, recimo, moja velika, znam, sigurno mana, ali ne mogu protiv sebe. Da, to. Bolje mi još jedan rol nego da se istežem, tako da. Sam, ceo život i... Jeste, ako ostane snagi u tebi, daj dodadimo još jednom, jedan, znaš, to. I najjače mi je kada dođeš na trening i kada kažu ajmo light da radimo. Ja znam za njega jednu priču. To se baš na široko priča. Dolazi mrtav umoran sa posla. No, pričaš o Vuku? Pričam baš o Vuku. Znači, čovjeku koji ne zna šta je dosta. 24 sata, dežuran, operacije, radio, znači pre toga trening. Dolazi kući mrtav, polomljen. Ulazi, otvara vrata i ovako glava dole. I sad gleda, tamo je krevet, prolazi, ode torba sa kimonom, samo se okreće, hvata na torbu ruku i na trening. Znači, nestaje. Pa to ti je nešto što te hrani, mislim. Ja bez toga meni mnogo, ljudi kao, kako može? Meni se događa 36 sati, ne spam, odem na trening. To je stvarno
nije pametno, ja ne kažem da je to možda zdravo i tako dalje, ali veruj mi, ja mislim na kraju kad se sve sabere da mi je to bolje, što sam tih dva sata istrenirao za moje telo, nego da nisam. Jesi umoran, jeste težak taj period dok ti odeš na trening i kažeš, čovječe, samo bih spavao. Koncentracija manja, možda stepen mogućnosti povrede veći, ali efekat posle treninga, pa ja kod da sam spavao dva dana posle treninga, mislim, taj fokus mi se vrati, energija mi se, da li, ne znam šta je u pozadini toga, da li je endorfin koji se izluči od sreće što sam na treningu, što sam s prijateljima posle dva dana da si okružen, razumeš, ljudskom patnjom, jer moj posao jeste specifičan i stvarno si okružen teškim pacijentima i to sigurno utiče na psihu. I onda dođem, pogledao su moja brata, pa ja imam na treningu šest kumova, ja nemam ni jednog kuma s posla. Mislim, daleko toga da ja ne volim te ljudi, da se ne družim s njima, naravno, ali ovo su ljudi koji mene hrane. A onda sam analizirao zašto je to tako. Nas sve na to mesto okuplja nešto što volimo, možda ne najviše u životu, isključujem porodicu i tako dalje, ali nešto što nas drži na okupu, gde smo zajedno tu zbog jedne stvari koju svi volimo. Znaš, ti kad odeš na posao, pa ne mogu da kažem, ali većina će reći, jo, posao, ne mogu sad na posao i tako dalje. Ne uživaju ljudi u tome, često ga rade, ali moraju da ga rade. Ovo je nešto gde se svi skupimo za nešto što volimo. I ti, brate, kad ja ne znam da, nikad nisam vidio neku ozbiljniju svađu na treningu, neku nesuglasicu, okej, događa se neko te, ajde, šta si, udariš ga slučajno, ono, sparing, padnu jedni na drugi, ajde, pomeri se, znaš, ali nikad zlu krv nisam vidio. Eto, za 20 i nešto godine nikad nisam vidio neku ozbiljniju da se neko posvađa. To sigurno govori o sebi, o tim ljudima, zašto okuplja takve ljude, znaš. I nisam vidio, analizirao sam, ja volim da analiziram tako sve, analizirao sam recimo džudiste, ja ću svoje dete da dam prvo na džudo. Ja nisam upoznao ozbiljnog džudistu lošeg čoveka, to stvarno mislim. Da li je taj kimono, viteški oklop koji gradi u njima, ili je to prirodna selekcija da jednostavno loši moraju da otpadnu zbog toga što ne mogu taj ego i taj, da kažem, to što moraju da ispoštuju da bi bili na tom tatamiju, na tom borilištu, da kažem, taj pozdrav, taj odnos prema treneru, prema ti, kad si ti vidio džudistu da nakon izgubljene borbe pljune, šutne, baci gumu iz usta, nema toga u džudu. Znaš, i to je meni dokaz kakvi to su ti ljudi. To je tamo i zabranjeno, što dobiješ diskvalifikaciju, penale, ne možeš se takmičiš ima. Ali vremenom, verovatno ih je to, bilo je par njih, ti su sigurno otpali, koji su uradili, onda budemo zabrano dve godine, onda rekao, neću više da se vraćam. I stvarno ostane ljudi koji su biti takvi, da to neće da urade. Stvarno vaspitanje, to je ta... Kodeks, to je ta, kodeks. Pa i stvarno vaspitanje. Pa nađem reč, kodeks. Ja bih rekao vaspitanje. Isto kao i dete, kad uradi nešto loše, kazniš ga, nauči da ne treba i to je to. Tako ga, razumeš, vaspitaš, tako i u sportu, znači ti ga vaspitaš kako da se ponaša u životu dalje. Da. Što on kaže, izgradi u tebi viteza, izgradi pravu ličnost, pravog čoveka, ne nekog ko će ići ulicom, znaš, ono, kao dođe na trening, treniram, pokažem da nešto mogu, znam, odem na ulicu, malo tretiram slabije. Da. Ne, baš da. Suprotno, ovde će pomoći ako može. Da, meni je zanimljivo to što nekako borilačke veštine, generalno, pa i ova između ostalog, imaju veoma pozitivan efekat, psihološki efekat, ono, emocionalni efekat, znaš, nekako osjećam emotivnu stabilnost, stabilniji sam negde u brojnim prevashodno kritičnim situacijama, znaš, ono gde te dotera život u crveno i znam kako sam ranije umeo da se odnosim prema tome, kako se sad odnosim prema tome, to je jedna stvar. Druga stvar je odnos samopouzdanja, mislim da su nužno povezane. Jeste. Znaš, mislim zaista da su nužno povezane. I treća stvar je negde kroz tu disciplinu, da li kroz te formalnosti, znaš, koje sad nošenje kimona, nošenje pojasa, odnosa prema učitelju, odnosa prema drugima, kako se pozdravljamo, kako dolazimo na vreme, kako oni koji ne dođu na vreme i tako dalje. Ali kada skineš svoju civilnu odeću, jel te, i kad uđeš u kimono, kao da si nekako neki simboličan način taj život ostavio, ono, u slučionici ili napolju pre nego što si ušao unutra, i šta god da su razlike među nama, u civilu, one u kimonu zapravo ne postoje više. Znaš, i onda se na taj neki način i odnosimo jedni prema drugima i onda se negde i upoznaješ sa tim različitim, ono, psihološkim aspektima drugih ljudi, ono, sa različitim karakterima sa kojima se možda ne bih sretao inače u životu, sa kojima možda ne bih podelio ni piće u životu, znaš. Sretete se i imate osnovna pravila koja se postavljaju kao nekako elementarno poštovanje među vama i onda radite.
Apsolutno. I onda radite. I to je nešto što mislim da je ono, a pritom a pritom je prisnost koja se dešava fizička različno greplingu za razliku od svih drugih neuporediva, čini mi se. Ovaj, na, posledno kada reći neke North-South varijante i to. 69. da. Sad to izgore. Ovaj, hajde da se vratimo malo na, na, na ADCC. Ovaj, koliko, dakle, koliko zemalja sveta praktikuje ADCC, ali znate to? Mislim da se svuda u svetu treba. Svuda se praktikuje. Federacija sigurno je na 30 zemalja sveta, tako da on, svuda. I da. To je ono što je prepoznato, zapravo to je brand. Ljudi znaju, svi koji se takmiče i koji su popularni, MMA borci i ostalo, svi odlaze tamo da prosto da se okušaju sa, sa ostalim ljudima i da vide ko je najbolji. Tako da... Da, a ovaj, da li se da li se pobedom na našem ADCC-u kvalifikuješ za nešto dalje ili? Ne, zapravo tu postoje 4 trials. Postoje američki trials, evropski trials koji je bio pre mjesec dana, postoje azijski trials i australijski trials, odnosno kvalifikacije. I najbolji borci sa ta 4 trials, odnosno iz tih kvalifikacija, dobijaju pravo, odnosno plaćenu kartu i mogućnost da se takmiče na svjetskom prvenstvu koje se održava ove godine u septembru u Las Vegasu. Ovaj, tako da generalno i tu postoji pored toga što, da kažem, ako osvojiš prvo mesto, ne mora nužno da znači da ćeš ići, nego oni biraju zvučna imena i neko ko stvarno zaslužuje da bude, da se pojavi tamo na tom takmičenju. Na ko su naši najbolji grappleri ili neko od naših bio nekada? Na ADCC-u. Na Europskom mislim da se čuli. Ja sam bio na prvom ADCC-u koji je organizovan na ovim prostorima, to sam osvojio, ovaj, pre... To smo zajedno onda bili. Ne, u Crnoj Gori organizovano. A, da viš ti kao je tad organizacija bila u odnosu na sad. Došao neki Brazilac je sudio na Cimetu, sećam se ko juče. Vidi, to je bilo u nekom underground gymu, haos, borba za život je bila. Gde je to bilo? Podgorici. Ovaj, Burazer i ja zajedno sećam se, hajde brate da vidimo šta je taj ADCC, to tad nije bilo, a dobio si kartu bio, ja mislim, za ADCC tada, ali to je bilo na nivou mnogo manjem. Ne znam da li iko od naših ikada uzeo neku svetsku titulu. A svetsku ne, ja sam uzeo u Beogradu drugo, treće mesto. A, da, ono kad je... Ko će osjeći, ja se organizuo tad. Da, moguće. Mislim da trenutno ne, ali mislim da će u budućnosti sigurno biti zato što kvalitet jiu-jitsu, odnosno grapplinga, raste. No, ono, baš raste eksponencijalno i mislim da će sigurno biti u narednih par godina. I sad to je ono jako bitno da ti napraviš organizaciju koja će dovlačiti strane borce, koji će se takmičiti ovde sa našim borcima, ono što se kaže da se kale, da stvarno osete kako je to, ma ne samo da se bore sa borcima sa kojima se znaju. Tako da to je ono što mi trenutno radimo i gde želimo da dovedemo što veći broj stranih boraca koji će se takmičiti kod nas sa našim borcima. Tako da ih na taj način nekako izgradimo, ono, da bi mogli da im pariraju na tim nekim većim takmičenjima u budućnosti. Da, provalio sam kod ovih, recimo, MMA boraca, ljudi koji generalno treniraju MMA, velikoj većini je grappling maltretiranje. Znaš, oni vole udaranje, oni vole striking i ti treninzi su im ono strava i onda grappling im je kao po kazni da moraju da ga rade. Znaš, i gomila njih zapravo nauči, ne znam, ono, 5-6 nekih varijanti i onda postanu specijalizuju se za tih 5-6, ali ovo ostalo malo zanemare i ulenje se prilično, znaš. Apsolutno, mislim da zato i ovi novi momci koji dolaze, evo ja sad neću ih imenovati da ne napravim diskriminaciju nekih i da ne zaboravim nekog, ovaj, imaš momke koji su kod mene dolaze na jiu-jitsu, koji su MMA borci. Ne kažem zbog moje jiu-jitsu, nego zbog njihove predanosti i tome su stvarno u odnosu na svoje prethodne generacije i svoju generaciju high level. Jer su jednostavno su dobri u parteru, nisu samo dobri udarači. Sad je biti dobar udarač moraš, što ti kažeš, jer bez toga ne može, a ovi su se iskristalisali stvarno momci kao ozbiljni MMA borci, mislim, i to ne preuzimam nikakvu, kako ti kažem, ne želim da to bude fokus, da kažem zašto treniraju brazilsku jiu-jitsu. Ne, nego su shvatili značajnost borbe u parteru. I mislim da su zbog toga stvarno neprikosnoveni. Sad će ići, još su u, da kažem, amaterskom i tom juniorskom delu, ali mislim da kad uđu a vi znate o kome pričam, kad uđu sad u pro, da će da naprave boom neviđeni. Ovo što si pomenuo za udaračke, ovaj, da dosta ljudi forsira to, da, ali to je da kažeš 50% segmenta, recimo MMA i ostalo, gde drugih 50%. Znači, ako ti nemaš bar neki procenat, ovaj, da znaš
ground game, odnosno grappling ili ovaj, u tom slučaju si u minusu već na početku. Tako u velikom da, si problemu. Pa, sad je zato i više, ne znam da ste primetili, sada nekada je bilo MMA borac, evo ja sam tako radio kao neko ko nije MMA borac po vokaciji, ali sam radio i malo i trenirao. Ti imaš trening udarački, pa onda imaš trening džužice i onda se žerjal tada kad smo mi radili, koji je znao i MMA i spremao naše prve borce, Tasmajskog đavola i tako dalje, on je ono organizovao kao MMA ovaj, trening, ali to je bilo potpuno drugačije. Ti sad imaš MMA klubove koji treniraš MMA, ne treniraš kao ovde sam dobar u boksu, pa ću malo sad da nadogradim da radim džužicu i sad ću ja da budem dobar MMA borac. Toga više nema. Sad bre, deca od 7-8 godina kreću MMA da treniraju kao zaseban sport i mislim da je to budućnost u MMA. Znaš, i morat će da razviju jedno i drugo uporedu, znaš. E sad, ono što se često povlači kao pitanje jeste koliko je ovo borenje, koliko je grappling zapravo efikasan kada se jednom uvedu udarci, znaš, to je ono, jer brojne pozicije samo lete kroz prozor, znaš, ne, naš je ono, kao neću sesti, kao da dupe i čekati, razumeš, da priđe, nema, to se neće desiti nikad. Vidio sam da su i Simpsoni napravili neku foru na to, kao, znaš, kao ja sam crni pojas, veliki džiu-džitsu i onda legnu na pod i kaže, dođi, kao priđi pa ćeš da vidiš šta će se desiti, znaš. Ovaj, neke stvari nisu prosto realne, kao i činjenica da recimo u stvarnoj životnoj situaciji ćeš se nalaziti ipak na ulici, na nekoj tvrdoj podlozi, gomila toga isto leti kroz prozor, ne radi se, znaš, osim ukoliko ti ne povuče adrenalin, što ti ja znam, ali to ne može, to može vrlo, vrlo, vrlo loše da se završi, ali je zanimljivo da se negde sad kao odvojena disciplina unutar svega toga tretira i, kako ga zovu, ground and pound, zapravo, znaš, zato što način na koji se krećeš, braniš, udaraš, generišeš snagu i udarce, kada se nalaziš u tonu, da li u mountu, da li u gardu, je skroz drugačija varijanta sada. Kao, znaš, trenira se kao posebna disciplina, mislim da je to ono na što stavljaju ovi MMA fokus, u stvari. Pa, ground and pound, znači, to ti je opet, nije samo grappling, da. To ti je onda opet kombinacija strikinga i grapplinga, znaš, tako da... Ili ima negde taj kombat jiu-jitsu, to sam video na netu, ali, postoji, nisam, ali ima kod nas negde da to neko radi. Pa nisam siguran, ne znam. Ne znam, mislim da to sve to u sklopu MMA. Sve može da se reši, da. Vidi, ja to, da to gledam malo drugačije. Ovde pričamo o sportu. Na ulici je potpuno druga stvar. Da. Kako gledaš na ulicu, onda možeš znaš i odbranu od noža i od pištolja i od svega. I mislim da je to potpuno jedna priča za sebe. A s druge strane, kad pogledaš ta svoj, ja sam zaljubljenik u taj stari Brazil i bio sam u Brazilu i to je, tamo sam vidio kako ljudi rade i šta su radili. Gracie, što znači stari Brazil? Pa, ta old school brazilska džiu-džitsu kako je radili. Imaš ti sad i ljude koji tamo rade. Ja u ovom klubu gde sam bio, gde ti imaš 40 crnih pojaseva na jednom tatami, na jednom treningu, nevjerovatno, ali svi rade basic džiu-džitsu. Nije zaživela, mislim, ima ljudi koji naravno rade i noge i taj berimbola i tako dalje. Šta? Ti vidiš da rade ozbiljno tu staru fiksacionu džiu-džitsu, ali ne mislim, čak nisam ni na to hteo da kažem, nego da bi došla brazilska džiu-džitsa do nivoa gde je sada, Gracie nisu poslali samo jednog da pokaže na UFC-u šta je bilo. Njihova priča je toliko kompleksna. Oni su organizovali zatvorene borbe u kuhinji, na pločicama, gde su izazivali sve moguće žive borce da dođu, da se okušaju sa njima u borbi bez pravila. Znači, oni jesu bili brazilska džiu-džitsa, a su radili sve vale tudo. Znači, radili su praktično brazilsku džiu-džitsu udaljen, savremeni MMA. Onda je bio, ne znam, neko koji isprozivo Helija Gracie, ne Helija, nego ovog najboljeg, stao mi mozak. Roger Reis, Royce. Ne, ovaj, što je bio ćelije, što radio Pride, kako se zove. Stao mi mozak. Nije ni bitno. Radili, nekoga isprozivaju. On je rekao ovako, dođi kod mene u džim i tući ćemo se do pobede. Kamere će snimati samo ako mi dozvolimo u zatvorenom i radimo ovako. Ako radimo na ugovor, kad predaš, ja te puštam. Ako radimo na čast, ja te puštam kad ja mislim da je dovoljno. Posle sat vremena ovo izlazi sav krvav, taj što je izazivač, I tek posle 25 godina je stigla ta snimak i te kamere koje je snimala iznutra da ga ovaj ubio od batina. Ali hoću ti kažem, to su ozbiljni bili borci koji su morali da traže neki put da bi razvili tako opasan sport kakav je bio odnosno MMA koji su oni razvili kroz Vale Tudo. Šta je Vale Tudo? Pa Vale Tudo je vrlo slično
brazilskoj džiu-džici sa primesama udaraca i tako dalje. Znači, mislim da on je radi udarce, ali tako? Da. Ovaj, i otvorenim šakama. Da, i jednostavno su ljudi radili, bre, rasli u tim favelama i iz tog nekog celog miljeja napravili nešto što je danas sport. Mm. A bilo je, verujem, i tada preživljavanje, jer oni su morali da dokažu da su superiorni u tim favelama i tako dalje. Ja te njihove priče kad sam slušao to je ludilo, šta su oni radili? Pa kažeš ti, u kuhinji organizuju na pločicama, namerno na pločicama, da se vidi krv gde je, da mogu lakše da obrišu. Mislim, to je bilo ozbiljno, ono, underground i naravno van zakona i svega, ali moralo je tako da bi takav sport došao sada da je... Da, kažeš, a malo prepomijete kao brazilski džiu-džicu, japanski džiu-džicu, kao... Koja je razlika? Velika. Pa, velika razlika. Japanska džiu-džica ti je kombinacija judo, karate i aikido. Znači, i napravljena, da kažemo, koncipirana baš za, da kažemo, za samuraje ili, za te otvorene borbe i rukama, nogama, i bacanja, gušenja, polugi i tako dalje. Dok brazilska džiu-džica je kombinacija samo, da kažemo, tih hrvačkih elemenata. Svi, imam ja jedno pitanje, nisam siguran. Jel u japanskoj džiu-džici postoji takmičenje u borbi? Postoji. Da. Postoji. Ja sam takmičen nekada. Naš ljudi malo i tu i greše, šta je veština, šta je sport. Japanska džiu-džica je i veština i sport. Znaš, a brazilska ne, ona je samo, mislim, jeste veština, ali pretežno je sport. Ćosa ume da kaže sport je pokvario veštinu. Koja je razlika među sporta i veštine? Pa pazi, velika razlika. U smislu ti radiš neku određenu, na primjer, neku tehniku, odnosno razgrađuješ tu neku veštinu, radiš na tome. I nemaš te neki realan kontakt, sparing, ne postoji, jednostavno nemaš takmičenje, nije takmičarskog tipa. Dok sport sa druge strane imaš sparing i tu onda vidiš stvarno primjenu te veštine zapravo. Jer ti ako nemaš da primjeniš tu veštinu, ne ono sada da kažem u sali sa ljudima koje znaš da je to malo iscenirano i tako dalje, nego da ti odeš na stvarni sparing i da to primjeniš, to je onda prava stvar kad ti to možeš da odradiš. I tu ono isto što si pomenuo na ulici i tako dalje. Nije baš realno, mislim, da neke stvari primeniš na ulici, što je okej, ali mislim da i dobar deo može da se primeni. Da. Tako da. Problem je u nozologiji. Znači, šta znači veština u smislu brazilska džiu-džica jeste skup veština borbe, ali treba razlučiti šta je veština kao jedan pojam. U suštini veština je i ples. Veština je i, ne znam ja, hokej je vrst, jer ti imaš veštine koje tu vežbaš, a s druge strane sport. Znači, to je nozološki problem u Srbiji, jer je ista reč. Ali veština u smislu, naravno da mi vežbamo tehnike i smatramo da je naša džiu-džica ima određenu, moraš da imaš veštinu da bi bio dobar u njoj. Ali nije razlika između veštine i sporta kao dva takva pojma, jeste da je veština pokazna, kata i tako dalje, dok je sport borba koja se završava pobedom jednog protivnika. Da, više praktično primjer. Da, više ja sam to doživio drugačije skroz. Ja sam bio u fazonu veština je ono nešto što ti izgrađuje kao karakter. Znaš, nešto što ti izgrađuje kao karakter, nešto što možda primeniš u bilo kojoj životnoj situaciji, a da je sport zapravo nešto drugo, znaš, da je sport doveo ono sa svoje asocijacije, svoja pravila, sistem bodovanja. Znaš, ti znaš ko ti je protivnik, ne znam, mjesec dana, dva mjeseca unapred, ti se spremaš taktiku, strategiju, ovo, ono, pa, to nema negde veze. Nijedan nisi upravo, jeste i to, ali veština i kulinarstvo, pa nije, hoću ti kažem, tu je problem je u tom, da kažem, imenima toga, ali razlika u tim sportovima i ne možeš da kažeš da aikido nije sport ili da, ne znam ja, neka karate sa katama nije sport, jeste vrsta sporta, ali je drugačija poenta tog sporta. Zato ja volim da kažem, ljudi kažu, aikido, to je smešan sport. Nije to smešan sport. To je sport za sebe, gde ti ona ima iste principe kao brazilska džiu-džica, samo što su to pokazni principi, gde ti nemaš realnu borbu, nego, a mi to isto koristimo. Aha, ti hoćeš da me gurneš, ja neću da te zadržim, nego ću te pustim da padneš. To je u teoriji isto i u aikidu i u džiu-džici. Samo što u aikidu je bitno to lepo izgleda, ti to prikažeš veštinom, da to izgleda savršeno kao balet, a ovde nije tako, nego jednostavno stvarno možeš da ga otreseš o zemlju, a neće raditi ako princip koji si naučio, da li na aikidu ili na džiu-džici, jeste da moram da njega propustim da bi pao, je isti. I onda ja kažem ljudima, to ćete shvatiti kad budete crni pojasni, da ne treba se smijete aikidu koji ima neke svoje, da kažem, principe, to je veština sama po sebi.
problem u onome je što ljudi ne razumeju šta je, da kažem, taj aikido i šta su ti sportovi. I možda je negde problem što, ne znam, ja to sad govorim ovako malo laički, ali da li trener aikidoa to predstavi svojim učenicima tako? To je meni problem. Znači, ako ja tebe učim odbranu od noža koja lepo izgleda, ti napraviš tri salta i padneš, to je vrhunski, ti si atleta, ti si dobar, ti znaš da padneš, znaš sve, ali verujem, jedina stvar na ulici koja radi protiv noža je da ga moliš ili da pobegneš. I mene samo brine da ta deca koja uče ne pomisle, aha, ja ću da ga uvatim, sad će on tri salta da uradi kad potegne nož na mene. Toga se ja brinem. Znači, to, tu se ograđujem i povlačim nazad, jer ne znam da li je to deci predstavljeno tako. Nemojte zapravo pričati gluposti deci da će se oni online tako što ćete uhvatiti za pesnicu i okrenuti te tri kruga. To ne radi u borbi. Evo, zapravo radio sam sa ekidistima koji tvrde da radi, pa sam ih polomio oko, razumeš, mislim, jedna stvar je borba, a druga stvar je veština. Aikido je lepa veština s dobrim principima. Ko kaže da nije, ne bi opstao 2000 godina ili ne znam koliko, da nije takav. I ljudi se u tome pronalaze. Ali se isto tako ljudi pronalazi u klizanju. Mislim, lepa, atraktivno, zahtevno, ne znam nija, kondicionu i tako dalje. S te strane je aikido dobar. Ali nije dobar kao sport gde ja treba tebe da predam, natram na predaju. Da. I to hoću da ljudi da shvate tu razliku veštine i sporta. Da. Zanimljivo je, kad već pominjemo te borbe i sad takmičenja, jeste što svako takmičenje sa sobom nosi, jel te, svoj pritisak, znaš, nosi svoju tremu, svoje, ono, znaš, i taj psihološki pritisak, kako kaže neko, jedna stvar je ako se ti ja sad u odeljenju, se, znaš, posvađamo i pobijemo odmah i svako će se pobije, znaš, a druga stvar je sasvim ako se ti ja pobijemo u odeljenju i onda mi ti kažeš, čekam te u malom dvorištu iza škole posle nastave, znaš, i onda ti ceo dan sediš i razmišljaš, vrate, i onda se gradi ta frka u glavi, razumeš, i taj psihološki efekat nije uopšte zanemarljiv. I zanimljivo mi je da u borilačkim sportovima taj psihološki efekt čini mi se da je snažniji nego u bilo kom drugom sportu. Prosto zato što imaš protivnika i zato što posledice mogu da budu katastrofalne. Tako je, pa sam Mike Tyson je, kad su ga pitali kao da li se vi plašite, kao ne delujete kao neko ko se plaši. Kaže, svi se mi plašimo, pa kao do kad? Dok ne padne prvi udarac. Da. Tada, znaš, sve prolazi. Doduše, ja sam malo prešao taj game level što tog dela tiče. Prezupčio si? Pa prezupčio sam, ja sam jedno vreme imao velike frke, ono, znaš, ja, i onda sam bukvalno prepustio. Ti se sećaš u Banja Luci sa Bugarinom kad sam pričao sa čovekom koji je mašina, i zezamo se i sve super. I ovaj tamo prozivaju našu kategoriju, trebamo da radimo, i ja rekao, vidim samo se prisučem. I čovek se zateko, ja se vraćam, vidimo se na tatami, on mi posle priča. Kaže, on nije verovao da on radi s tobom borbu. Mislim, do 5 minuta pred borbom mi smo pričali, zezali se, šalili se, sve super, i on je znao da radi sa mnom borbu. I jednostavno postupam tako, ono, meni se, zato što nisam možda imao taj kompetitorski duh u smislu, ono, moram po svaku cenu pobediti. Ja sam više išao, takmičio sam se, ono, da sebe na neki način, nije neku svoju ličnu satisfakciju. A ti? Kako si ti sa frkom? Ja sam da se nadovežem baš na, pa pozivi, svako ima frku, laže sve, da. laže ko kaže da nema frku, znači to je priča za malu decu, ali generalno mislim da je tu najveći problem zato što ti vremenski znaš da u tom nekom trenutku ti imaš borbu. Znači, ti da nemaš, naprimjer sad ne znam, desi se situacija u autobusu ili nešto tako, i ti u tom trenutku ti nemaš vremena da se pripremiš psihički, ti ne razmišljaš o tome, već tvoja, da kažem, mišićna memorija i to što znaš odmah reaguje. Možda će tebe adrenalin udari tek posle toga, ali ti kad znaš unapred da ti imaš borbu, normalno da će imati neki stres, mislim, to je i ono, frku. A koja ti je bila najzajebanija? Pa kada sam radio MMA. Radio sam jednu borbu amatersku, i iskreno da budem, to je najjači adrenalin koji sam osjetio u životu. Znači, da. Pa da, mislim, ti kad uđeš u kavez, zatvori se kavez, vidiš ono mrak, samo sijaju blicevi za fotografiju i ostalo, i samo vidiš kao da si u filmu, znaš, kao da si u filmu, i ko to ne proživi, mislim da možda nešto je propustio, znaš, treba da se proživi to. Kako izgleda noć pred borbu? Pa mislim, zanima me, nije nužno pred borbu, nego prosto taj ulazak sam i kada se zatvore vrata i kad ti čuješ taj ring. Jesi spavao, na primjer? Ja sam, nije sporno, nije meni problem. Ja ne bi spavao, ja ovako kad razmišljam, ne znam, meni deluje kao da ne bi spavao. Nije meni problem pred, ono, nego u smislu noć, ono, nego par sati, par minuta pred borbu.
Tako da, tada kad osjetiš znaš, ono. Da. Evo ga, dešava se, ne mogu sad da se povučem nas, da? Da bude veća fora, to je, mi smo planirali u pete da radimo, oni pomerali za 8, znaš, kao, da, još 3 sata, znaš, kao. Je, dobro, meni se javila, ja sam jedno tako otišao na neviđenu u Sloveniju kad sam radio, ono, u Trbovlju, ovaj, neki MMA meč i kao, s kim radim, ma kao neka Bandera, čovjek, ne, nema pojma, ima dva kickboks meča u celom životu. I ono, znaš, ja neiskusan isto, idem da radim borbu. I ja sad sam onako, znaš, opušten, zezanje, ulazim u tu neku diskoteku, pres konferencije, ja kažem, ko je moj? I ovako vidiš ravno sve glave i ovako jedna glava štrči. I stetovirane 3/6 ovako ko ova čaša, znači ovaka vrat. I ja rekao, ma da, ozbiljno, rekao, ko je moj? Ta je tvoj. E, tad je nastupila frka. Da. Kada stali ovako da se slikamo, ja... Dobro, mlatio me, mislim, neosporno je, ali ja sam se smeo više. Da, ovo je ulazi kao nedozvoljni udar, ja sam rekao, pusti ga bre, pobedio, ja mu čestitam, ajde, piči. Čoveče, no, s kojim se ti disciplinama se borio? Uf, kineski sando, boks. Šta je kineski sando? Pa, ej, vrlo zanimljiva stvar, da ti kažem. To ti je kao MMA, samo što imaš onaj kao za taekwondo štit i ovaj, peglanje gore, dozvoljeno sve i bacanja sva. Nema partera jedino. I specifično što nije bilo ringa u smislu ono nema ništa okolo, nema, znaš, ništa te zaštiti, znači da izađeš van ringa. I ring je neki 60 cm uzdignut. Znaš, i dozvoljeno da ga izbaciš napolje. Ja se tako jednom prevario, dva puta ako ga izbaciš u istoj rundi, pobedio si rundu. Znaš. I ja nekog lika, isto neki, tad je bio kickbokser, baš onako mrga od čoveka. I nešto krenemo tu da se peglamo i ja ga izguram jednom i ja ju rekao još jednom i pobedio sam rundu. Ja se zaletim i on me vrati uphandu. Ne, overhand bio. Da. I vrati me unazad, nos mi pobegne na jednu stranu, ja na drugu. I to je to. Sve se zabelilo, mislim, znaš, on nisam, završila se borba, nisam ni bio svestan. Kako se zove sport? Kineski sando box. A viš, ja koji sam u sportu dugo, nisam za ovo čuo. To ti je, pazi, to je očigledno jak sport, ozbiljan udarački, delom rvački, odnosno bacački sport. A koliko nema nikakvu, da kažeš, ko trenira, ja ne znam, nikog, prvi put sam čuo sve životu neko trenira. Ima, čuo se jako upućeno to, to je jako, mislim, baš onako... Ne kažem, ne, ali si kažem, koja je ekspanzija brazilske jiu-jitsu i MMA, svi sad znaju kad kažeš, nije više ko nekad. Znači, ne, ovo nije popularno, stvar. Da, mislim, radio sam ja i K1, radio sam na BPN-u kod Miše Bačulova par godina, radio sam taj amaterski MMA i ovo, nisam radio judo, nisam radio boks, ali sam u principu radio... Ima vremena. Ima vremena, da samo da oporaviš nogu, pošto on došao ovde sa slomljenom nogom, kako ti je noga? Tetiva, sa pokidanom tetivom. Pa da, na glupost pukle, znači, isto je na sportu povređeno, ali eto. Da, ovo, čemu si se sve borio, kažeš? Kineski sando. Sanda box. Sanda. Sanda je, mislim da je, nisam siguran, neću sad da grešim, ovaj, ali mislim da je to samo veština kao veština već. Znači da je to stil neki kineskog kung fu, ali kao box nešto. Znači u principu zanimljivo je peglanje, ono, smeš da peglaš ruke, noge, kolena, sve je dozvoljeno. I ovaj, jedino što je to dozvoljeno su ta bacanja, bukvalno sad smiješ da ga zgrabiš, da ga baciš i sve to, sve je dozvoljeno, samo nema partera kao partera. I možeš da ga izbaciš slobodno van ringa. Dobri, kojim disciplinama si se još borio? Pa radio sam K1 sa radio, kažem, ovaj, na Grand Prixu. Aha. Tad mi, moj, sad smo jako dobri drugari, ovaj, ali u tom momentu mi je... Šutno me, teo da me šutne, ovaj, kao neki Mike Gary, ali skliznula je noga, pa udario me, nije mi udario ni u vilicu, nego udario u grkljan baš. To u momentu ja počeo dobio sam neki spazam, šta je već bilo, ne znam ja. Ima video baš na YouTube-u, ulazi doktor i 4 prsta, vadi mi jezik, meni sve tu zgrčilo tu bilo. Da, loše iskustvo sa tog. Dosta loši iskustva. Koje ti je bilo najgore? Pa ovo na treningu, ovo na treningu kad sam pao, ovaj. Zato, to je najgore iskustvo. Ali možda je to trebalo tako, ovaj, znaš, da čovjek malo nauči da nije svemoćan, da osjeti malo koliko je krh u stvari, znaš. Dosta ti to ležerno prihvataš, čini mi se, ne? Sve. Po, mislim, prošlo je dosta godina. Prošlo je dosta godina, puno je toga i za mene, znaš, nije, ovaj, zato ti kažem, džiu-džitsu kao džiu-džitsu je jako dobra, ovaj, grappling, sve to, mislim, svi ti stilovi, da kažemo, ovaj,
čovjek treba da dođe da proba da vidi gde je, šta je. Ti sam rekao kako se osjetiš nemoćno, kako osjetiš se, razumeš, znači dok ne dođeš ne možeš da znaš koliko si u stvari krhki, koliko si nemoćan dok znaš. I onda kad dođeš, kad naučiš, moraš da ostaneš na tom nekom nivou, moraš da kažemo duha i sve to, znači ne ono kao sad se nauče, sad ću da kidem. Ne, okej, ti kidaj sve to, ali uvijek se drži, uvijek uzimaj sa rezervom sve. Znaš, da možeš i sebe povrediti i neku drugu povrediti i samim tim napraviti štetu, kad kažem štetu, znači to je sad ti polomiš nekom, napraviš neku kontrafleksiju, na primjer na laktu. To je povreda koja se ceo život vuče. To nikad ne možeš ti da... Ja ne znam kako je sad stanje, na primjer, mog vrata. Ali ja odlično se osjećam, ja treniram i a nema šta ne radim. Znači, i sparingujem, radim i boks i nema, znači, suda sam, znači, ono, nestajem. Znači, i ako mu je zabranjen boks bio. Da, to si mi ti baš zabrani, izvini, pravi se da nisam rekao. Pravi se da nisam čuo. Ali kako ti kažem, opet moraš da znaš neke svoje granice, a ne možeš da ih upoznaš ako nešto ne probaš. Znaš. Zato kažem ljudima, treba da dođu da probaju da bi videli... Spoznaš drugu stranu. Ono što si ti rekao, ne daje tebi samo brazilski jiu-jitsu, samo sport. Da. Daje ti i ljude, daje ti taj neki unutrašnji mir i kako tako. Meni je brazilski jiu-jitsu dao sve u životu. Znači, mene je promenila kao lič, odnosno izgradila, mu kažem promenila. Dala ti je mene. Dala mi je kuma kome sam krstio dete iz kojeg znam sada kome bih, znači, da ne daj Bože se meni nešto desi, ma ja ne razmišljam jedan promil kad imam takve ljude pored sebe da će mojoj porodici biti dobro. Naravno, tu je moj brat, tu je i supruga i tako dalje, ali kad imaš ovakve ljude, znaš da si obezbeđen. A meni je to dala brajska žica. A to je jedan aspekt. Drugi aspekt je taj unutrašnji mir, što ti kažeš, sigurnost, nekako sam si u tom trenutku u toj borbi i to ti valjda da na nekom podsvesnom ego, super ego nivou te gradi kako moraš rešiti te situacije gde si ti u negativnoj poziciji. Ili ćeš predati pa ti gradi, kako da kažem, taj način da sputavaš svoj ego, da nisi najbolji, da moraš da budeš bolji, da moraš da radiš još na sebi, daje ti taj neki pozitivni impuls. Znači, toliko stvari daje ta brazilska žica. Mislim da je to, opet, ograđujem se od porodice i takve stvari, najvažnija stvar u mom životu. Meni je zanimljivo pomoglo dosta oko, recimo, anksioznih napada. Znaš, oko anksioznosti generalno, zato što, sad, znaš, ne mogu da kažem da sam u pravu, znaš, da, kao sad ja znam, ali tako sam ja detektovao na neki način, znaš. Zato što ti se nađeš toliko često u situacijama koje, posebno kad si ono početnik ko ja, jel te, i onda te svaka druga osoba te spakuje, razumeš, tako ti da imaš anksiozni napad, razumeš, znači to je ono učestala stvar i onda nekako ako se to desi recimo 6-7 puta na jednom treningu, znaš, ti posle, iako ideš 3-4 puta nedeljno na treninge, znaš, ti posle 6 meseci si, brate, bio u tim situacijama tako stotine puta, znaš, u jako kratkom vremenskom periodu. I nekako se vremenom navikneš. Organizam shvati da to nije... Navikneš se i samo je pitanje trenutka kada to stanje ispliva na površinu, kada ćeš ti zapravo početi kao da se smiruješ sam i da sebe učiš kao sad, smiri se, diši, znaš, diši, kao ništa, samo preživljavaš i dalje. Ali, barem gledaš da preživljavaš tako da ne upadaš u stanje panike. Ali znaš šta te čeka, znaš, nije ti više ništa, znaš, nepoznato. I znaš da ti neće biti ništa, i znaš, bio sam ovde već milion puta. Znaš, siguran sam, ali tu sam. Ima još neke situacije kad tebi sebi tako kaže, nije ti ništa, bio si ovde već milion puta. Znaš, iz stvarnog života i onda nekako hvataš sebe nesvesno da primenjuješ tu istu tehniku smirivanja u nekom ono životnoj situaciji ekstremnoj. To je ono što je meni zapravo, što mislim da je negde najveća vrednost. Posebno za nas koji smo rekreativci u godinama već i tako dalje, koji nemamo takmičarske ambicije, niti išta slično. Niti možeš da se takmičeš ono za klincima koji se ne umaraju prosto. Znaš, kao, to je ono, ne umaraju se i jaki su ko životinje, nemaš ti tu što da tražiš. Ali ono što mislim da je kao taj dugoročni benefit jeste upravo ta vrsta stabilnosti, ta vrsta ono prijateljstva, ta vrsta ono kao pleme neko, znaš, oni zovu sebe familija, znaš, tako da, tako nazivaju. I onda stičeš te neka iskustva i te neke odnose međuljudske koji baš znače mnogo. Ali nisi mi ti rekao koje su najzajebanije borbe tebi bilo u životu?
Uf, ja se mnogo takmičio. Imao sam stvarno, pa evo, gledao sam skoro koliko je medalja, koji će imam 150-200 medalja. Znači, bilo je mnogo turnira. Ja i dalje imam neverovatnu tremu pred prvu borbu. Posle prve borbe, ako dobijem prvu borbu, ja ću da osvojim turnir. Znači, meni je prva borba užas. A sam razmišljao da ste pričali, ima jedna anegdota mnogo smešna. Bio sam u reprezentaciji i sa mnom je... Koje reprezentacije? Srbije, tad je bila reprezentacija grapplinga, nije bilo u džiu-džitsu, nego reprezentacija grapplinga pri FILA udruženju. Tad je FILA držala rvanje i mi smo bili pri Rvačkom savezu reprezentaciji. Morao si da prođeš 2-3 takmičenja da bi ušao u reprezentaciju. Čekaj, sad nisam razumeo. Bio si Rvač? Ne, pri Rvačkom savezu bio odsek za grappling. Aha, okay. I mi smo se takmičili, imao si takmičenje evropsko, svetsko u grapplingu. A kažeš nije bila džiu-džitsu. Kao mislim nije bio džiu-džitsu kao savez. Nije bilo, bilo je baš pri Rvačkom savezu. Aha. FILA, taj neka organizacija organizovala da to bude pri Rvačkom savezu i nama je Rvački savez stvarno platio i put i tako dalje. I sa mnom je cimer bio Aleksandar Milićević. To je čovjek koji je crni pojas, koji je, zajedno sa svojim ocem osnivač Sekutora, jednog od najvećih klubova u zemlji, znači radi i MMA i grappling i džiu-džitsu. I mi idemo na evropsko prvenstvo u Kečkemet. Ja i on cimeri. Izvinjam se, gde je Kečkemet? U Mađarskoj. Mađarskoj. Ok. Ja i on... Tako zvuče. Ja i on u sobi. Legnemo, ajde kao da spavamo sutra. Težak dan čeka u 8 sati. U 8.05 čuješ... Zaspu čovjek. Ja do 5 nisam mogao zaspimo. On se nije... Ne, on nije zaspavao. On se komirao, on se nije pomerio do ujutru. Rekao, dalje moguće duže, nemaš ni jedan gram nekog adrenalina, nečega pre. Osvojio čovjek ovako bio. Strašan borac, dečko, strašan momak. A hoće ti kažem... Da, vidiš, san i odmor su jako važni. Da, ali vidiš koliko je to, koliko je to individualno. Da. Evo ja posle sigurno 200-300 turnira imam. Maja kaže 200, s ovim sam radio po dve kategorije i tako dalje. Koji si kategorijama takmiči? Pa, od kad sam počeo sa kad sam bio klinac sa 60 kg, evo sad imam 100 kg. Tako da sve sam prošao, verovatno, divizije. Ali hoću ti kažem kako je to, ja ne mogu da se oslobodim te treme prve borbe. Nije to trema da ću ja dobiti ili izgubiti. Sad mi je to, recimo, sad imam potpuno drugu tremu, odnosno kakav sam imao pre 15 godina. Ja sad imam svoje borce, svoje da ću se pred njima izblamirati, da ću njima biti, jer ja sam u njihovim očima neko koji je prvi među jednakima, koji je tu zbog njih. Na kraju krajeva pokušavam da im budem uzor u tome i onda da mi se sad izgubim na neku glupost u prvih 30 sekundi. Mene ta trema, recimo, to me drma, vidi, samo da... Da se ne izblamiraš. Tako je. Ne bojim se ja povrede, dugo sam u tome, znam da kako da se postavim, šta ću da radim, ako me uhvati, kada ću da predam, ali imam neviđenu tremu. Znači, ne bi ljudi nikad regli. Ja, isto ko on, mene kad vidiš, ja džuskam, igram. Mene na sve highlightove stave, jer ja skačem, dubim na glavi kad se zagrevam, slušam muziku, džuskam i to svima izgleda, a u stvari razbijam tremu, tako ljudi ne... A sad sam rekao, možda nisam trebao kažem. Šalu na stranu. Ima to. Imam, znaš, to je recimo, imaš njega, onda imam drugara u klubu koji... Ja njega hoću da mu nalupam tri šamara da mu malo probudim samo taj neki, no ko opušta. I evo sad, juče je uzo zlato na ovom takmičenju u Kuli, znači Nikola, jedan od trenera u našem klubu, on je opušten, kao da ulazi u cvećaru čovjek. Znaš, jednostavno je tako. Nema, ne vidiš po ništa, on opušten uzim. A ja, mene, adrenalin puca. A možda opet kao i ti, samo izgleda tako. Nije, nije, znam da nije. Pričali smo o tome, dugo se znamo. A ako me pitaš za to, ste za najgoru, najtežu borbu, to mi je bilo, tad me adrenalin puko, radio sam sa momkom, ja sam tad bio plavi pojas, on crni pojas. I on meni dođe i kaže, koji si pojas? Ja rekao, plavi. On kao, a dobro, kao, nema veze. Ja, mene tu pukne neki adrenalin, sueta, neka, vidi, skočim, zašim ga na leteću polugu. Ne, leteći triangl. Znaš, kad te udari, ono, strašna borba bila. To mi je možda najteža i najbolja borba u životu bila, ono. Leteći triangl. Leteći triangl. O, da. Čoveče. On stajao ili bio u... Stajao. Stajao i ja skočim, slično ako leteća poluga, samo što skačeš odmah na triangl. Da, znam, nego samo gledam koliko treba da se ono... To je ta od gimnastike meni ostalo, što sam dosta... Da, pošto sam ih viđao, ono, ali iz neke kao polusavijene poze, s kolena ili nešto, kao, znaš, uđe, znaš, kad se ustaje iz gard... Ovo je onako, bili smo u nekom klinču i ja skočim, fljus, letić i završim, neverovatno. Kažeš, to mi je možda najbolja borba u životu. A najteža? Pa ne znam, neki poraz koji sam imao na gluposti. Gubio sam kao crni pojas, sam gubio od belog na neku... Jednom sam stvarno sad, ni da se pravim, gubio, nisam znao pravila. Naprijed, tu se osjećam kao najveći kreten idiot i to ne sme meni da se događa kao neko je 20 godina u tome. Znaš, izgubiš, stvarno nisam znao da, ja sam mislio dva produžetka, ono jedan produžetak, ja rekao lagano,
ko ne znam povuče gard, lupam sad kako je bilo ono, bacali smo novčić, ako izađeš ti si pobednik, ako ga završiš ti si pobednik, a biraš koju ćeš poziciju, ja biram da završavam, i sad reku jedan minut da ga završim, vidi, u ozbiljnom nivou nema završnice za minut, vrlo teško. Ja rekom, ja ću da napadam, misleći sledeću on mene napada, pa ako tu nema, to se ponavlja, i sad da te ne dajem kakva je cela, ja nisam znao da nema tog drugog dela, nego ako on izađe, on je pobedio, ako ga ja ne završim, ja sam izgubio. Eto, tu sam, to mi je možda najgluplje, to hoću, znaš, ono kad razmišljaš u životu, šta sam trebao da uradim, to mi je psihički najteža borba, možda najžalije što sam nju izgubio. Jer sam stvarno mislio da tu borbu treba da dobijem, a dobila bi. Treba se biraš drugu stranu novčića. Pa jeste, znaš, a to me jede, to sanjam tu borbu, svaki put kad pomislim, tu se iznerviram. Sad se opet iznerviram. to. Nego, koliko boraca ne zna pravila? Mnogo. A vidiš da je organizator, ne znam. Nije, nego modifikovali su skoro neka pravila i ostalo, i onda je, iskreno da ti budem, pored kompletne organizacije i svega što se radi, teško se da se to isprati, i onda prosto postoje ljudi koji su zaduženi za to. A što se tiče boraca, dosta ljudi nije edukovano i zato radimo na tome da pravimo sudijske seminare, da pravimo briefing sa takmičarima, sa trenerima, da ih edukujemo, da napravimo, rulebook već postoji, sad smo ga napravili online formi, da pošaljemo svim klubovima da dobro pročitaju, da izuče, i u svakom takmičenju, na primjer, juče je bilo u Makedoniji, takmičenje, postoji briefing, glavni sudija dođe, održi briefing i pre takmičenja, i prosto ljudi vremenom će naučiti sve to, ali ima dosta, uglavnom se to dešava u tim nekim mlađim kategorijama, odnosno junior, beginner, gde misle da sve znaju, a zapravo ne znaju. U intermediate i pro kategorijama nema toliko problema, ni sa suđenjem, ni sa sudijama, tako da. Gde se sudije edukuju i kao usavršavaju? Pa na takmičenju. Na takmičenju idemo, evo, na primjer, sad je pre mjesec dana je bilo u Poljskoj takmičenje evropsko, odnosno trials koji sam pomenuo, i onda sve sudije koji iz regiona idu tamo, obučavaju se, stoje sa strane na tatamiju, prate, gledaju, i glavne sudije koje su imaju tu A licencu ih onda obučavaju, i tako se stekne iskustvo, prosto samo radom, suđenje. Što više suđenja, to je to. Grappling mi deluje kao jedan od sportova koje zapravo ne može da sudiš ako ih nisi trenirao. Tako mi barem deluje. Znaš, nešto mi, mislim, u brojnim sportima imaš puno sudija koji nisu nikada trenirali taj sport. Da. Od fudbala do ne znam čega. Znaš, oni imaju svoje testove fizičke spremnosti koje moraju da polože, prosto zato što je teren veliki pa moraju da trče po njemu. Ima ih više između ostalog, i kao naravno dok sude kroz iskustva stiču, jel te, kredibilitet da sude sve veće takmičenja, ali mi nekako deluje da je ovo suviše kompleksno i suviše složeno i previše detalja i finesa i nijansi koje ti nema šanse da provališ ako te neko nije na nju zadavio tipa 30 puta do tad, znaš. Prosto mi tako mi deluje, znaš, kao ugao pod kojim ćeš nešto da uhvatiš. Znaš, šta, znaš, situacije gde kada su ono zajedno, ti ne vidiš šta se zapravo dešava, znaš. Ne moraš da znaš otprilike. Tako je. Znaš šta, tu su dosta i uproštene neke stvari, možda se tebi tako čini kao kad gledaš sa strane, ali zapravo sve se svodi nekih 3 sekunde, gde sudija, kada neko uzme poziciju, broji 3 sekunde i to tek onda vrši bodovanje i prosto... To je lako sa tog aspekta, ali on kaže dobru stvar, ti sad imaš šta je NIRIP. Ko će da kaže dalje, recimo, kad mu radiš to u hold, a ima caka, i sam znaš kao neko koji je 15 godina ome, caka da ti uhvatim to u hold, jednu od završnica koja je kao završnica na stopa, u stvari ti cepan koleno, što nije dozvoljeno. I to sada da pokažeš, 100 ljudi da pitaš na ulici koji ne znaju koju polugu mu ja ovde radim, 100 će kaže pa polugu na stopalu, odnosno na ovom zglobu. A nema veze s polugom na stopalu, poluga je na kolenu, na primjer. To mora iskusan sudija da zna. To je ono što, mislim, da, ne može, ako sam ne, shvatio. Mislim, daleko od toga da može svako da sudi, mislim, to je, ali postoji dosta sudija, na primjer, koji nisu neki visoki pojas, da kažemo, graduacijski, ali prosto su u pravilima, prosto znaju to, posećuju takmičenja, u toku su i sa svim tim modifikacijama, u materiji i onda... A dobro, da, ali to kao, znači, ne mora nužno čim ima neki pojas, znači da je trenirao, znači da kažem. Da, ne može bijeli pojas, svakako, plavi i tako dalje, ali iznad toga već ukoliko uđu u tu materiju mogu da nauče. Mislim, nije to neki, to isto posao koji svaki drugi koji se nauči. Da, pa da, zato mi je zanimljivo, zato što čini mi se da je ovo jedan od onih koji nema šanse da sudiš ako nemaš iskustvo u treniranju. Konkretno za naše takmičenje, isto jedan od organizatora, spomenuo sam Aleksandar Pavić, on nam je glavni sudija, on je već radio edukaciju naših sudija koji će biti prisutni, koji će suditi na našem takmičenju.
Ovaj, i to su već momci koji su duboko u materiji, znači uvijek treniraju i pokazani i dokazani takmičari i tako dalje. Ovaj, i oni svi imaju tu dosta iskustva, ali opet na sve to, opet kažem, ovaj, uvijek ima prostora gde treba nešto da se nauči, jer drugačije su pravila od organizacije do organizacije. Znaš, ne, tako da ne znam šta se još postoji, mislim... Često se i menjaju pravila. I da, i tu, da. Da viš pravila pre 10 godina kad se ja radio i sad, nema veze jedno s drugim, potpuno različito. Ti imaš sad, posljednjih godinu dana da se 5 pravila promenilo. Treba to ispratiti, to mora budeš u materiji, što on kaže, znači da, mora da, sudija da, da budeš stalno u toku, tome. Da, sad da. Sam video da postoje i ova submission only takmičenja, znači, postoji tako nešto kod nas? Postoji, postoji, mislim da... Sub Hunters je ovaj... Šta? Sub Hunters je organizacija. Ovaj, i to je zapravo jako, jako dobro isto za promociju sporta. Zato što se profesionalizuju takmičari. Odnosno, stvara se kao što UFC stvara svoje borce, stvara se brand od ljudi, od takmičara. To je upravo i ono što mi želimo da radimo u narednom koraku sa ADCC organizacijom, da se naprave prosto da se da ti borci koji se takmiče u grapplingu da budu poznati. Znači, i onda na sve to da se prave dodatne te organizacije kao što su... Da, da, ima recimo taj Sub Hunter, to je organizovao ovaj dečko što sam ga pominjao, Nikola, ovaj, koji nema ni malo treme, što sam rekao za njega, inače jedan od naših trenera, i ovaj, njegov kum Deki, isto momak je u sportu godinama, i napravili su jedan od prvih tih, bilo je, mislim, par nekih pokušaja, prvi koji je stvarno zaživeo i da kaže da svi znaju gde su ljudi sad, moraju da dobiju invitation, znači moraju, što on kaže, da budu prepoznati u zemlji kao dobri grappleri, da bi 8 najboljih radilo taj submission. I po prvi put su i neke, ne neke ogromne nagrade u odnosu na, ne znam, druge sportove, ali okej, okay, nagradu neku, nešto novca, dobiju neku kartu ili nešto, sad ne znam tačno, ne mogu se setim, ali i to igra sad već neku ulogu, tako da definitivno ide na gore. Znači, ima taj Sub Hunter se zove, gde prvo je bilo po timovima, a sad su već i napravili kao individualni da se takmiče. Sad je bilo i u Novom Sadu je bilo pre. Da. Isto je organizovao Ivan Jurković. Ja, to je bio Sub Hunter. Mislim, Submission Only, to ste kažem. Koliko je velika publika za jedan ovakav sport i za ovakav takmičenje? Pa možda ne još dovoljno velika, ali mislim da će u budućnosti biti još veća. U smislu... Diplomatski. Pa. Da, vrlo, vrlo, vrlo opšte mesto, znaš. Da. Ovaj, pa znaš šta, mislim, generalno, pričao je Vuk kako su izgledali takmičenje ranije. Znači, ono, postave tatami, podale se par plehanih medalja i to je to. Ono, kao malo se porovate, idete kući i svako svima lepo i to je to. Mi sad to menjamo, u smislu da sve se to, da se postavi neki aspekt malo profesionalnosti, izrada nekih akreditacija, izrada profesionalnih medalja, TV produkcija biće, inače, takmičenje će biti prenošeno na Arena Fight kanalu 18. u 7 časova je uživo TV prenos i prosto onda sve to ima jedno... Dobar marketing, da. Sad je zanimljivo, kao ako će da ima TV prenos, ko će da budu komentatori? Ako si zainteresovan. Dobro si ih podsjetio. Mislim, zato što komentatorska pozicija u ovakvom jednom sportu je vrlo zanimljiva stvar, znaš. Ovaj, posebno što sam ja pokušavao da gledam recimo onaj flow grappling i tako dalje, neke njihove takmičenja. Brate, koliko brzo prepoznaju situacije dok ti istovremeno obaveštavaju to ni drugi stvari, znaš. Tako da, jer posebno kad gledaš te likove, toliko toga se desi u sekundi, ti ne možeš da prenosiš, znači nije zahvalno za prenošenje, jer ono, 300 stvari se desi u 10 sekundi, ti ako ukačiš 17. deo toga, ono, da preneseš, da izgovoriš, ne možeš prosto fizički dovoljno brzo da izgovoriš koliko se brzo dešava. Mnogo je zanimljivije publici kad imaš komentator koji zna i koji će ti te neke, kao Formulu 1 kad gledaš, ili kad, ja sad kad gledam, da trebam da gledam ceo turnir, 100 nekih borbi grapplinga, ma idi to, meni je to dosadno, zamislim neko ko nije u tome. Da. A kad imaš zanimljivog komentatora, pa ti kažeš šta se sprema, pa to bude pet puta zanimljivo. To će zapravo biti samo 10 najboljih borbi. Da, znači, mi radimo samo pro. Samo pro, i to je ono što sam rekao malo pre, znači profesionalizacija i ljudi, stvaranje brenda od njih, da. I tako dalje. Ko su trenutno najbolji grappleri u Srbiji? Pa to smo baš nešto sad... i gledali, ali kao grappler, Na primjer, prošle godine najbolji borac koji je osvojio, da kažemo, titul najbolji borca bio je Ognjen Babić iz Crdušan Silni Novi Sad. Ovaj, vidjet ćemo ko će biti ove godine. Tako da, eto. Ali pored toga postoji još brdo poznatih i popularnih. Ima mnogo greplera, znaš sad, mislim, ali ne znam, konkretno si pitao kod nas za ADCC, što je
kod nas ko se pojavljaju od najboljih. Pa ko je bio beše, ja i ne mogu se setim u apsolutnoj kategoriji u pro. Nije bila osobno. Nije bila prošle godine. Apsolutna kategorija je zanimljiv fenomen. To mislim da ne postoji u drugim boračnim sportima. To je najjača stvar. Ajde objasnite sve lepo kako funkcioniše takmičenje do toga i kako funkcioniše taj apsolut. Pa evo, kao jedan od uvek učesnika apsolutna kategorija, ako to ne deluje tako stvarno. Pa zapravo ti imaš podeljeno prvo po diviziji, ono što sam napomenuo, i po tim težinskim kategorijama, ne znam, od 60 do 65, 70 i tako dalje, sve tako do plus 100. I onda najbolji borci, odnosno osvajači prva tri mesta, imaju prava da se prijave za apsolutnu kategoriju, za tu diviziju, ne znam, beginner, intermediate ili professional. I onda se pravi žreb na osnovu toga i može da zapadne borac koji ono, ima minus 60 sa plus 100 da radi. I tu je ono se dobije baš zapravo koji je najbolji od svih. Da, znači taj apsolut je zapravo apsolut je pobednici, jel te, svih kategorija. Ako hoće, mogu da uđu i da ono, zapravo tu više nema kategorija. Nema težinske kategorije. Nema težinske kategorije. Samo pobednici, prvo tri mesta mogu da se prijave. I tu svašta sigurno ima da se vidi. Ja samo zamišljam kako izgleda ono, ne znam, pritisak u kesa gatame, razumeš, kad te dovati neko sa koje 130 kila. 60 kila teži od tebe, znam. I to su meni stalno govorili ovde i Ćosi ekipa, kaže kad te dobar džudista uhvati, znaš, na primjer u kesu, kaže zaboravi, brate, kao sve mu daj, samo mu kesu ne daj, znaš. Koliko su džudisti zapravo jaki? Zanima, to smo bili pričali, snimao sam epizodu sa drugarom koji je penjač i naš, oni imaju ono, znači oni su nešto merili ono, pritisak koji prave šakama nešto 80 kg po kvadratnom centimetru, ne znam, to su nešto, su šake kolopate, ti vidiš njima da su oni mišići na prstima nabildovani, da je nesrazmerno velika šaka u odnosu na... Ja se nadam da ćeš ugostiti Aleksandra Kukolja, ovaj, našeg olimpijca i džudistu, da ti možda objasni bolje kako oni rade tu bazu i treninge snage, mislim, to je na nekom bolestnom nivou. Brazilski džudo raste kao sport i grappling, raste i stvarno se razvija i sve više ulazi profesionalizam, što je Brkić rekao, znači stvarno ima toga sada. Ja sam pre par godina bio imao sam čast da sa Kukoljem odem 3 nedelje na pripreme na Belmeken. To je, uzeo sam 3 nedelje odmora, posle kaže svi ludaci odu na more, se odmoriti, odeš 3 nedelje sa 6 ludaka da treneš, to je na 2,5-3 hiljade metara otprilike, nešto možda malo manje. Gde? U Bugarskoj, okay. Olimpijsko selo, odnosno to je olimpijska baza, nije selo, nemaš ništa, znači to je samo ta baza, ustaje se u 8, doručak je u 9, ide se u salu, do 10 je zagrevanje, od 10 do 12, pola 1 se rade tegovi, od pola 1 do 2 se radi trčanje, bicikl ili nešto slično, neki kardio, tako je, onda se završava, ide se na prevenciju, pola sata prevencija povreda, opet nešto u teretani sa trakama, trbušnjaci i tako dalje, onda se ide, sad zanimljiva je priča, kad sam prvi dan otišao, ja sad kao jedvi izdržavam sve super, ja kao sad pre ručka, koji je recimo 2, pola 3, odem da se istuširam, i kao, kaže, Luci, što gubiš vreme na to, ja rekao, nemoj se ne istuširam, posle 6 sati treninga, ljudi, šta vam je, vidjet ćeš, kaže, ideš sve u helankama sa svih ti 3 ta treninga, ideš na ručak, 3-4 sata slobodno, borbeni trening, 2-2,5 sata borbeni trening, opet prevencija povreda u sali, znači sklekovi, trbušnjaci, trake, čučevi i tako dalje, plivanje 2 kilometra, 2,5 kilometra, sauna hladno, sauna ice bath, večera spavanje i tako 3 nedelje. Neki dan, umesto da imaš tako recimo, umesto trčanja ideš, penješ se na 3,5 hiljade metara ili 3 sa 2,5 na 3, nisam sad siguran, gde ja mene muzika dosta radi, znaš, volim muziku i uzem neki MP3 player sa slušalicama, ludilo, ono, gruva vidi, ne čuješ ni sebe više misli koliko je dobro, platio sam ga Boga oca i penjem se ja na taj prvu uzbrdicu i negde na pola crkne. Sad neću da psujem, kao što sam tamo psovao, rekao, šta sam ovo uzao, samo što ga nisam razbio. A u stvari shvatim da nije crko MP3 player, nego sam ja izgubio sluh od hipoksije na 3000 metara od takvog treninga. I još ti kažem, to je meni bilo, ja sam se vratio, imao sam državno takmičenje, 8 borbi sam imao, sećam se koji juče posle tog Belmekena, 8 borbi, mislim da sam imao zajedno sa apsolutnom, 3 usvojio, 4 apsolutno ili obrnuto. Najduža borba mi je bila minut i 33 sekunde. Bio sam najspremniji ikad u životu što sam bio. To je 3 nedelje,
radio sam ja, da se razumemo, i pre Kukolja ozbiljne treninge. To je mene malo i, da kažem, izdvojilo u Bradiškoj žici. Trčao sam, čujena je priča kako trčim u 3 ujutru sa gas maskom i padobranom u šumi. Devojka samo što šlog nije strefila, koja je sedela s dečkom, ono, ja sa nekim, a ja volim i ta merenja, ono, pulsa i svega. I sad zamisli, Metallica gruvana na slušalicama, ovde ono za merenje crveno, u 2 ujutru sa onom starom gas maskom i padobranom radim sprintera. I hoću kažem, ne pričam to da bi se hvalio kako su mi jaki trenzi, nego bio sam u ozbiljnoj formi. I onda sam otišao sa 6 džudista, od koga je jedan Aleksandar Kukolj, evropski šampion, prvi na svetskoj rang listi, ne najbolji, znači možda ikada sa, zajedno sa Majdovim, ajde da kažem, ali čovjek je godinu dana bio prvi na svetskoj rang listi, to ljudi ne shvataju, u rangu Novaka Đokovića, ne znam šta bih rekao, koja je to veličina sportiste. Mrvaljević koji je bio drugi na svetu, medalja srebrna sa svetskog prvenstva, par još momaka džudista tu, ovaj, koji su isto ovaj, u državnom timu i tako dalje. Državni tim gde imaš Kukolja i Mrvaljevića sigurno nije poveo loše džudista. I onda vidiš te 3 nedelje sa njima, gde je to njima svaki dan skoro tako. Oni tu završe posle te 3 nedelje, opet smo Kukolja zajedno išli u Brazil mesec dana. Pa se ja vratio kući i odmaro, a on je opet otišao na Belmikin 3 nedelje. Hoću ti kažem, to ne može da ne da neverovatne rezultate. I ta posvećenost ne može da se shvati ukoliko nisi to video kako to izgleda. Često volim da ispričam priču gde smo dizali nabačaj, smo radili, i recimo 100-110 kila, mene trepavice bole 7-8 dan, upala svega, ne može da veruješ. Ja sam mrzeo te ljude tamo u tom trenutku. Znaš, valjda bol svega, iscrpljenost, neverovatna, ja rekao, ali sam izdržao svaki trening. Radi nabačaj i posle 25. puta, znači nije to teretana sa trenutom, to je teretana 3,5 sata. Posle 25. neuspeha da digne taj teg, jer je on valjda i premoren i velika kilaža i tako dalje, svaki put blizu je Kukolj i spadne mu teg. Najveći, najgori vrisak u životu koji smo, kakve histerične žene, kad nije uspeo da nabaci tih. Ja mu kažem, druže, sutra ćeš nam nabaciš i ovako smo svaki dan 4 sata ovde. Njega je to toliko iznerviralo. Dok nije nabacio i zabio u plafon tih 110 kila, on je izašao odatle. I tad sam ja, nije on to mora meni da objašnjava, tad sam ja shvatio šta znači biti Aleksandar Kukolj, svetski džudista, i trenirati tako profesionalno. On dok na nekom treningu 15. dan od 30 nije izašao iz te sale, dok nije uradio to što je trebao. Da. I znači, ne mogu ti opišem koja je to psiha. Evo sad sam se naježio kada o tome pričam. Da. Ovaj, to treba da vidite, to je profesionalizam. Posvećenost. Posvećenost. A nije to samo profesionalizam, znaš, mnogi ljudi su profesionalni, ali onda odrade samo onoga što je u granici tog profesionalnog, znaš, ne, znaš, ovo mi deluje da pored profesionalizma on odlazi ono 3 koraka dalje. Pa probiješ granice. Znaš, probiješ granice. Da, znaš, probiješ da. Granice i to koje granice sve, znaš, nije to samo fizička granica. Pa za takve ljude se kaže da nemaju granice. Znaš, sky is the limit. Da, jer to je i Bruce Lee čak jednom izjavio, da u životu su se ovaj stepenice, znaš, samo ideš sa jednog na drugi. Tako da, ako imaš takvu psihu, ti ćeš i da napreduješ. I ne sad, nego uvek, znači, u svakom aspektu. Prosto ti je žao što starenje kao koncept postoji za tako neke ljude, znaš? Ne, a mislim za njega to, znaš, on se u ovom trenutku zna šta je njegova budućnost. Koliko ima godina? On je 21. ja mislim, tako da. Ovaj, pa ima još 2 godine možda profesionalnog sporta, 3, da kažeš sve, to je, on je već da ne uradi nikad više ništa, on je čovjek koji je, nije podcast o njemu, mogli bismo 6 sati u njegovim samo uspesima da pričamo, znaš, ali ovaj, mislim da će još neke rezultate sigurno napraviti. To je čovjek koji je pre, pa, godinu dana, ne znam, tačno promenio kategoriju, to je životna stvar za jednog džudistu, promeniti sa 90 na 100. I uzeo je već srebro ili bronzu na svetskom prvenstvu. Na svetskom i na Grand Prix je uzeo, pazi, do pojave Kukolja, uzeti, proći prvo kolo na Grand Prix ili na nekom takvom takmičenju bilo nezamislivo. Kao, čoveče, radiš protiv Rusa, kao, nemoj ni da se prijavljuješ. Znaš. Da. On je čovjek osvojio nebrojeno Grand Prix. U Japanu, koji je u rangu, pa, kažu, jači od svetskog, zato što u jednoj diviziji možeš da budu 4 zemlje koje je domaćin. Ti na svetskom u jednoj diviziji ne možeš više od 2 Japanca da imaš. Ovde može 4. On je bez trenera tada otišao i osvojio prvo mesto u Japanu, bez trenera, kaže, razmišljamo flaši, svaki put, kaže, kad pijem vodu moram novu flašu da mi ne bi nešto sipali. Čoveče, a ovaj Japanac, iza njega 8 drugih Japanaca koji su bili svetski šampioni. Zamisli njihovo iskustvo, a zamisli njega koji bez trenera, možda i bio s trenerom, sad ne znam, ali tipa nešto je bio, tim nisu svi mogli da dođu, on sam vodi računa koju vodu pije. Da. I uzme zlato.
A Japanci ne znaju koji je gori od koga. Mislim da je 8. Šta kažeš? A Japanci rekao se ubica, pa, da se koji je gori. Pa mislim kolektka Dudo je Japana. Tehnika na visku nivou. Sport. Da, veliki broj zapravo borilačkih sportova dolazi odatle. Ono. Iz Japana? Pa da. Pa brazilska odatle poteklo. Mislim, da. Modifikacija. Da, modifikacija. A brazilska žica isto što i judo, samo izvodni judo. Zato nije toliko zanimljiva. Judo je zbog atraktivnosti sebe, da kažemo, sakatio, one, da ne bude da ih, ne pričam ništa protiv, nego jednostavno je brazilske žice onako kako se judo radio pre, ne znam, možda 1000 godina. Mi sad kao smisli smo novi sport. Ne, svaka tehnika koja postoji u brazilskoj žici postoji u judu. Sad ajde neke nove, da kažem, te nove, nazivi, možda malo drugačiji naziv i tako dalje. Sve to postoji. Ali zapravo postoje različite vrste judoa, kako se ne razume, ali tako? Mislim da ne. Ne, a? Ne. No, okej. Okay. Ne znam, možda... Karate, da, da, možda neki stil nešto, ne znam. Da, kao u stilu mislim da se nešto razlikuje. Vidi, oni imaju sve škole različite. Japanska škola je potpuno drugačija od ruske, ruska je drugačija od francuske, to su brazilske. Stil, ali... Ti u Brazilu, da kažem, potekla brazilska žica, nacionalni sport nije brazilska žica, nije čak ni fudbal u Brazilu, nego je judo. Aha. Nije capoeira, kao naša. Kad već govorimo, ba da, i capoeira ima dosta primenljivih elemenata sigurno u bori. Mislim da su, velika većina boraških veština stvarno ima, ali negde su, su se mnoge nekako pale u zapećak kako se pojavio MMA, jer je veliki broj veština je samo ono da raskrinkan na neki način, jer nekako mi se čini da su pre toga ljudi živjeli isključivo u svojoj veštini. Znaš, kao, bavim se ovime i samo je ovo i to je najbolje na svetu i nekako se nisu sretali ranije. Tako. UFC je to promenio sve i čini mi se da je uspeo da dovede do toga da sad kao izgomila veština uzme nešto po nešto dobro. Sve najbolje. Znaš, jer meni recimo Muay Thai uopšte nije bio zanimljiv ono, dok se UFC zapravo nije pojavio, dok se nije pojavio MMA, znaš, i onda ti kad gledaš MMA i ti vidiš zapravo da je tu Muay Thai od udaračkih sportova najkompletniji. Ja volim Muay Thai. Pa da, ali strašna veština i strašan ono. Strašan. Momci su ubice. Znaš, to ono, koliko su oni jaki, da. To, šta oni, kako oni... Ali izvorno, mislimo na Tajlanđane, znači da, oni, da, oni pa, na stil treninga, način treninga, isto kao što su najjači Kyokushin Shikai karatisti iz Japana. Jer stil treninga koji oni imaju tamo, njihove škole i svuda po svetu, nebo i zemlja. Ne imaš, ono, od nekim treninzima praktikuju nešto previše ljuto da jedu posle treninga, da zaboraviš na onu bol što si imao tokom treninga, znači kad pojedeš ljuto onda se zaboraviš. Da. Znači lome neke bejzbol palice nogama, čemu priču, zamislite to puknu u glavu. Da, oni vežbaju tamo, ojačavaju zapravo potkolenice, cepanice, znaš to. Da, i stvarno su cepanice. U njihovom slučaju su stvarno cepanice, da. A taj boks i laktovi isto, ne. Ne znam drillove za laktove, samo sam znam da za noge recimo udaraju u tvrde površine, sve tvrđe, pa bambus do njega stižu verovatno vremenom ono. I prave kao mikrofrakture na potkolenicama i onda to se kalcifikuje, te zaraste, onda ojačava i onda u krug i ono, znaš, posle 10 godina toga, ne daj Bože da te udari, si stvarno ne daj Bože da te udari. A laktove nisam znao da laktove. To nije zdravo, kako se zove, to svakako dođe posle na naplatu. Ne znam, verovatno, to sam gledao kako vežbaju, gledao sam čak i Kyokushin borci to slično rade, ja sam trenirao sportskih studenta Vračar kad sam počinjao živicu kod Žerijala, pred nas su imali Kyokushin Jitsu se zove. Što ti kažeš Kyokushin Jitsu, pomisli bi opet neki Aikido. To su bre ozbiljne zveri ljudi, na šta oni rade? Oni imaju primese svega, možda su malo rasplinuti, pa dok ne dođeš do nekog majstorskog zvanja, verovatno to nije tako savršeno, ali ja sam gledao uvijek majstorski trening je bio pred nas. Njih desetorica uvijek isti. Oni su, uzmu, bilo neko kao neka greda, pa debljine ko ovaj sto, znači ima jedno desetak santimetara, oni su i sve snage udar ovim dlanovima i ovim, da kažem, spoljašnjom stranom udarali, to puca, kad njih desetorica udaraju, vidi, ne daj Bože, te puknu u glavu time. Jer ja sam probao par puta, ono kao kad oni izađu, ja kao malo udarim, o! Šalio sam se. Ne, neverovatno, oni puknu, to i sve snage, ono, puca kao bejzbol palicom da udara. Stvar treninga. Pa kao i sve. Jel, koristite gume? Za zube ili? Da. Za plivanje. Za plivanje, da. Šlauf. Ne, mislio sam za grevanje. Pa na treningu ne, na sparinzima ne. Mislim, radio kad se radio MMA, onda sam tad koristio. Ja, misliš da li je podrazumevano zbog takmičenja ili generalno? Između ostalog, da. Mislim, opcijono. Pa opcijono je, da. Da.
Pošto evo, ti znam da ne koristiš, da ne možeš da koristiš. Probao sam 1000 puta i zadnjih 10 godina nisam ni jedno. Ne mogu, jednostavno ne mogu da dišem. Što ti kažeš, uhvati me. Ja nemam taj recimo anksioznost od kad mi dođe neko veći, to nisam imao. A kad vidim da nemam vazduha od gume, odmah sam je bato. Završi u ćošku prvi trening čime stavim, tako da. Da, nisi se navikao nikada da diši. Nikad, da. Nikad. Jesi imao problema sa zubima i vilicom u stiskanju? Nikad nisam imao. Ništa, nikad. Ja jesam. Srećom. Ali ti si izgleda problematičan ovde za stolom, znaš? Da, nisam. Samo sam tako delao. U principu, ja sam ceo život u borilačkim veštinama i onda naučio sam se da se ne eksponiram na taj način, da se ne hvalim da ovo, mislim, nemam nikad nikom šta da dokazujem, uvijek sam dokazivao sebi ako sam imao nešto. Za sam ADCC, da bi se neko prijavio, pošto kažeš da postoje kategorije, tipa imaju početnici, do kog pojasa ili do kog, kako se to meri? Pa uglavnom početnici tu su do belog pojasa, posle intermediate već posle ide plavi, ljubičasti, to nismo objasnili, pojaseve u greplingu, odnosno u brazilskom džiu-džitsu, pa imaš beli, plavi, ljubičasti, brown i crni, posle ima dalje, ono, instruktorski i tako dalje. Okej, a kako se napreduje kroz pojaseve? Po brazilskoj džiu-džitsu, po prosto trenizima, vremenom. Ima neki kriterijum kao je sad, kad ispuniš ovo, više nisi beli? Pa mislim, ima, postoje neka kao navodno, mislim, ima ljudi koji organizuju polaganja, ali mislim da se sve to vremeno stiče i da je to čisto ono, da kažeš, promotivno, da neko dobija A video sam da se dele oni strajpovi neki, šta ti ja znam, znaš. Trakice. Pa to je, na primjer, za neki doprinos u smislu, ako neko vidiš da se trudi, da je motivisan, da osvoji neko takmičeno, da može, ako vidiš da je to nivo, onda dobija strajp, 4 strajpa, dobija sledeći pojas. To zavisi dosta od škole koje, mi recimo nemamo u mom klubu, nema strajpova, mi odmah idemo na sledeći pojas. Nikad niko nije pao na polaganju, ali zašto? Ne zato što je polaganje, da kažeš, stvarno se organizuje u komisiju i tako dalje, ali neće doći niko na polaganje da ja nisam siguran ili drugi neko trenera da je on zaslužio sledeći pojas. Uglavnom se gleda, za razliku drugih sportova, da ti vidiš sad u nekim sportovima, skoro sam se smeo, gledali smo neke sale i sad čekamo, Burazer i ja, da se završi neki trening da bismo pitali koliko je iznajmljivanje neke sale. Izlazi dete, pa ako ima 7 godina i nosi brown pojas i nosi neku strunjaču veću od devojčica u pitanju, od nje, I ne zna gde treba da odnese strunjaču. I kaže meni Borazor, evo, kaže, kad bi znala gde treba nositi strunjaču, bila bi crni pojas. Da. Ali 7 godina brown pojas, mislim, to da, nije nešto nije u redu. Brazilska džiu-džitsu zadržala taj, da kažem, sistem da je teško doći do pojasa, stvarno teško, ali polaganje je čisto pro forme i neki deo da se i ti osetiš da si nešto uradio, da je to neka kruna u tom trenutku i tako dalje, ali sve mi znamo, ja znam kako ko diše. Znači, ja s Brkićem radim, možda sam ja tu stariji po vokaciji neko, ali ja s njim radim preko 10 godina svaki drugi dan trening, pa znam sve šta zna i on zna sve šta ja znam. Da. Znači, i znam da kada dođe neko, ako on sad treba da polaže za crni, a dođe, znam da se neće obrukati ako radi s njim. Znači, jednostavno, jer znam šta zna čovjek, ne samo da demonstrira, nego posle 1000 sparinga ja znam sve šta on zna. Da, kako se stiče pravo na polaganje, posle koliko? Recimo, pa, pošto, ne znam, kod Ćose, na primjer, taj judo sistem pojaseva, da. Pa ide beli, žuti, naranđasti, zeleni, plavi, brown pa crni, tako da nema ljubičastog, na primjer, i ne znam, znaš, i onda primetio sam da u jiu-jitsu klubovima ljudi dugo nose beli pojas, recimo, naš, značajno duže nego što je u ovom slučaju. Neki prosek kod nas u klubu je otprilike 2 godine. A ti sad imaš čovjeka koji za 2 godine dođe 2 put na trening, neće dobiti. A imaš nekoga koje 2 godine pa radi dodatne treninge, pa se takmiči, pa ide, pa dolazi. Mislim, to sve ti prepoznaš i to je, ja mislim, stvar koju trener treba da vodi. I onda je tu neki prosek je 2-2,5 godine po pojasu. Ja sam, recimo, 3 godine bio beli, ali sam bio 6,5 godina sam bio plavi, na primjer. Tako je se zalomio. Ne zato što nisam trenirao daleko od toga, nego drugačije je bilo, nisam bio spreman, trener je mislio da nisam spreman, što možda jeste psihički, ne možeš ti samo fizički da budeš. Sve sam osvojio što je postojalo u tom trenutku i bio sam ljut što ne dobijam pojas. Svi oko mene dobili pojas, ja odem na takmičenje, završim crnog pojasa i ne zaslužujem ljubičasti pojas. Mene je to bolelo, a tek sad shvatam da je to bilo ono što treba. Da. Da ja treba da se nađem, da shvatim da nije samo tehnika, snaga i 100 takmičenja koje sam osvojio bitno da bih išao dalje.
To nije bilo bitno. Bilo je bitno da ja u glavi budem taj pojas. Da sazri, to je isto bitno, da sazriš. Do tog plavog se najteže stiže zapravo. Ja sam nosio beli 6 godina. Ali posle toga išlo brže, da. To je toga, da. Zato što verovatno postoji određena vrsta pritiska ono, staviti pojas na sebe, znaš, posebno ukoliko se ideš na open metove po drugim klubovima, znaš. A ljudi se malo možda više i zaluđuju sa tim pojasima, znaš, ne mora nužno da znači da je pojas merilo, znanje, kvaliteta, mi dosta, mislim, ja bar kažem da je pojas samo drži gaće. To što je Vuk rekao, taj put mora da postoji, da čovjek sazri da bi mogao da nosi taj pojas. Mislim, ali pojas kao pojas, što kaže Peđa, drži gaće, znaš, a ti možda budeš crni pojas 5. dan. Mm. I nađe neko i ti sa, a sad će, i on uzme polosuinu od FAP-a i razbije. Ajde, uskroz da se, sa tim da se složim. Definitivno, ako si ti crni pojas 5. dan, znaš ti nešto u tom sportu, dugo si ti tu. Da, ves, ali to nije bitno, primi, što ti kažem, ja sam imao baš sa njim, gde mi jedan momak došao i rekao, kao on je, treba dobije Brown, pa kao tu je tek, ja kažem, druže, taj čovjek je evropski šampion, o čemu ti pričaš, to što ga ti ne znaš sa takmičenja, kak je, mislim, da, čemu pričaš ti dalje. Čovjek bre organizovao klubove, takmičenja, tehniku demonstrirao, radio MMA, jedan od tri naša evropske medalje. I ti si našao ga, pitaš kao, pa on nije dolazio, kao, zašto njemu kao pojas? Ko si ti da uopšte, taj više nije dobio pojas sledeće 3 godine dok nije psihički on došao na stanovište da ne treba on tome da razmišlja. Hoću ti kažem, pojas ima svoju težinu, da se razumemo u brajskoj žici, nije to, ja ne gledam da samo drži gaće, ne zato što je, jeste to tako, naravno, ali baš zato što gledamo da ostane simbol nečega. Ne može da bude neko Brown i crni pojas, a da nije, neću sad da budem vulgaran, ali i krvi, i znoja, i svega ostavio na tom tatamiju. I borbi i za sebe. Ne moraš ti da budeš. Ima momaka koji su sada kao crni pojasevi gori nego kad su bili ljubičasti. Sigurno. Ugojili se, manje treniraju, porodica, posao i tako dalje. A su na tom tatamiju, druže, 20 godina. Da, a naš, ali je zato pred 10 godina bio u punoj snazi, osvojio evropsku i tako dalje. To ne znači da ona treba sad da bude crni pojas posle 20 godina. Da. Ja sam više mislio apropo onog da dete nosi Brown sa 7 godina. To jeste, znači, to je da, degradirano. Konkretno za brazilsku džicu, mislim da i za judo, da je baš postoji ono tačno propisano kako možeš ti da dobiješ, u smislu koliko ti moraš znoja i krvi i sveg ostalog da ti da ostaviš na tom tatami da bi dobio. Rigorozan sistem. Pa u jest, principu da, i nije samo, da, i ja mislim, po meni je da i ti na neki način i promovišeš tu veštinu koju treniraš, to jest, razumeš, znači nije samo da ti treniraš i da niko ne zna za tebe, možeš i da se takmičiš, moraš da se krećeš i po klubovima i da promovišeš je dalje. Je nužno takmičenje za napredanje pojasa? Mislim je da nije. Nužno, ali je dobra stvar. Ja kažem, evo ja imam 33 godine, Ja jedva čekam novo takmičenje. Sad sam se 2 takmičenja prijavio, nisam imao protivnika. Valjda, znaš, nema crnih pojaseva recimo u zemlji puno i nisam imao protivnika nijednog. Koliko crnih pojaseva ima kod nas? Pa, sad ima možda nešto mnogo više, ali možda jedno 20-ak, 30-ak. Sigurno 20-ak, između 20-30-ak mislim. Znaš, ali to je opet mali broj, kad pogledaš koliko ima u judovu, da, neverovatno veći broj. Pritom, dobro, mi imamo i veću tradiciju judoa i naš, nekako naravno, kad su judo i karate konkretno i rvanje u pitanju, to su nekako top 3 ono, sporta koje ljudi daju decu kad krenu u osnovnu školu. Sad je boks ponovo dobio. Moj brat i ja smo 5. i 6. crni pojas u zemlji, po, da kažemo, od kad su dobijeni crni pojas, to je bilo 2016. godine. Znači, to je relativno mlad sport u Srbiji, znaš, ne znaju to ljudi, ali nije to baš tako kao što je i jednostavno mislim da se zadržalo to da ne možeš ti dobiješ pojas ako nisi stvarno ne crni nego bilo koji, da ako nisi dokazao da zaslužuješ taj pojas. Nema kao dođi ja ću ti dam pojas sad sutra. Znaš, nema toga u brajskoj. Treba ljudi da budu ponosni. Ja kažem kao plavi pojas je najlepši pojas. Da si ti postaješ u brajskoj žici, plavi pojas je instruktorski pojas. Ti imaš legitimno pravo da otvoriš svoju školu. To ti je dokaz koliko se od strane cele brazilske žice poštuje taj plavi pojas, jer ja kao crni tebi mogu dan filijalu sa plavim pojasom da vodiš svoj klub kao plavi pojas. Znači on se vodi instructional belt, ti si instruktor brazilske žice s plavim pojasom, znači znaš sve dovoljno da vodiš svoju školu. Znači ti kažem, zadržalo se to da to nije mala stvar, ljudi sad to možda, ili ima mnogo više. Ja kad sam vidio ljubičastog pojasa prvi put nisam mogao da verujem. Kad je došao Guillermo Huni, Gile, naš drugar, sad isto crni pojas, ima svoju školu, on se pojavio, došao s Filipina, nama osim trenera, bio plavi najveći pojas. Mi se pokidali ko će s njim da radi, došao ljubičasti pojas Filipina, daj da radimo. Sad je ništa, imaš milijardu ljubičasti pojasa, razumeš, ali
koliko je to smešno da se to promenilo za nekih 20 godina. A opet nije se ni toliko promenilo. Nemaš 1000 crnih pojasa, imaš aktivno da se takmiči 5 crnih pojasa. Koja je razlika između brown i crnog, ono, znaš, u tehnici? Vreme. Samo vremenski, mislim. Znaš. Vremensko, tipa, vremensko. Par godina. Ja ne mogu da kažem, znači, on je brown čisto spletom okolnosti, jer nije sad polagao. On je brown zato što sad neko vreme nije tu, pa nije dobro. To su ljudi koji znaju sve što treba znati crni pojas. Ima u glavi možda nekih stvari koje će on pre da zasluži nego on, zato što je stariji, iskusniji, duže u tom sportu i tako dalje. I da bi se ti osjećao bolje, ne treba da juriš za tim. Ja kažem, ja sam 7-6,5 godina bio plavi. Mislio sam da zaslužujem mnogo pre Ljubića, sad shvatam da nije tako. Znaš, onda sam otišao u Brazil i trenirao sa 30 crnih pojasa i vidio gde sam kao naš crni pojas koji je otišao tamo, razumeš? Da, moraš da shvatiš da nisam se, ne da se i gde si bio kao naš crni pojas koji otišao tamo? Pa znaš kako, ja kažem 30 crnih pojaseva na jednom treningu, 15 sam ošorio od batina, 10 sam radio dobro, a 5 su me ošorili od batina. Znaš, bilo je, radim sa jednim, ja sam ga zvao Gargamel, nemu zapamtim ime neki, vidio ovo lika Šaka. Kad me uvati, sine, kad me dovati da me guši, da me davi, reku, nemoguće. E, onda došao neki mali, pa je možda 60 kila, ima neki polužuti kimono, znaš, ono, ja reku, sad ću sve da ti naplatim što me, kad me taj mali dovati, kad me ispreskako, druže, reku, stavaj. Poslije mi kažu, taj lik dobio Marcela Garciju na ADCC-u. Marcelo Garcija, legenda ADCC-a, čovjek koji je najbolji grappler možda u istoriji. Ja kao, sad mi je jasno, znaš, a svi se poređali da gledaju ovi ostali crni pojasi, rekao, sad ću da ga, a ja 100 kila, on 60, sad ću ga lansiram u plafon, nervozan što me ovaj prethodni razbio, da. Ima stvarno, ali drugačije se radi malo nego kod nas, tamo je sala puna 24 sata, znaš, stvarno su, ipak je na mnogo većem nivou, ti imaš 30 crnih pojaseva u zemlji ovde, a tamo na tatamiju imaš na jednom treningu 40 nekad. Da, da. Jednostavno to iskustvo rađa da bude malo drugačije nego ovdje. Znači svaka preporuka za odlazak na open metove u drugi klub. I na takmičenje obavezno. I na takmičenje obavezno. Pa ne, pa mislim ovo baš što si rekao, da li znači takmičenje. Mnogo znači. Zato što čak i ako si rekreativac, iako si možda nisi ono da želiš da se profesionalno takmičeš, izađi opravo i se. Vidi gde si, znaš, ajde da prosto spoznaš. Imaš i razlog da se spremaš, znaš. Spoznaš sebe u nekom drugom svetu. Znaš, izađeš i kada te pukne taj adrenalin, kad ti trebaš da staneš na tatami, kad imaš borbu, prosto ojačaš, naš, naučiš nešto iz toga, tako da i to ima pojenta. Svaki borbi izađeš mentalno jači, znaš. I čak nosiš i ako neko izgubiš. Iskustvo. Tako, o, da, je, nebitno, tako da. Je, nosiš neko iskustvo sa sobom, da. Nešto što ćeš primijeniti kasnije. Ok, ovaj, čekaj, ADCC se dešava bez kimona, tako samo, da, samo mislim, je no jo, gi, ili tako po je? Pravilima možeš ti da nosiš i kimono, možeš čak da obučeš i rvačke patike, znači ono ima sve, ono nije što to djela. Nisam to znao, može u kimono, da, može. Ali mislim niko ne dođe zato što ono, ukotiš ga u kimono zadaviš, razumiješ, nije. Ovaj, niko ne želi sebi da ono puca oteža, kolena. Da, oteža, da, da. Ovaj, ali da, može i to, tako da. Ali ima nekih boraca koje znam kojima je ono, prosto su navikli toliko na kimono da uvek rade u kimono, znaš. Evo ja, na primjer. Da. Mnogo više volim kimono nego no-gi ovako. A sve veće rezultate sam imao recimo u no-giju. Više mi leži za moju, da kažem, građu i to sve, ali volim. Meni je zanimljiviji recimo kimono sa aspekta treninga, a opet, znaš, jedno i drugo je... Širi je spektar tehnika koju možeš da radiš. Da, to, ali s druge strane... Mnogo više ljudi voli nogi, mnogo više. Ja sam, na primjer, za kimono više, ali ja sam baš na IBJJF-u, to je evropsko, i dobio u nogi, znači bez kimona. Da, meni je recimo u početku bio zanimljiviji nogi, odnosno bez kimona, zato što je dinamičnije. Jasno. Dinamičnije, brže je, znaš, nema tih hvatova gde može da se desi statika. Da odmoriš. Znaš, da odmoriš. Ajde, polu gard za odmor. Bog, dušu, sada dušu, te da. Moj brat čuje, ljubio bi te. Njegova priča. Znaš, ovaj, ali kad je u kimonu, znaš, desi se ono, uhvatite se, znaš, nogavica, rever, nešto, spakujete se i to traje, znaš, ti onda osvajaš taj rever ono milimetar po milimetar i to traje, bože moj, znaš, to nekome ko gleda sa strane je, može bude užasno dosadno. Absolutno. I na izgled se ne dešava ništa, stvarno se bukvalno samo baljamo. Ovaj, i možda nije dovoljno televizično i čini mi se da je negde ADCC i zapravo i grappling dobio kroz MMA, naravno kroz UFC, ali baš zbog toga što se ne koristi kimono.
Znači, što onda to izgleda kao akrobatika, kao da su se ona dve životinje uhvatile i naš, pa, ono, i kako, kako to kažu, skrembl. ADCC zapravo priča ima tu neki, da kažeš, malo divlji segment, znaš, ono, gde se ljudi su, publika je odmah kod tatamija, naš pritisak, ljudi ispadaju iz tatamija, padaju tamo na televizor i se ostali, nastavlja se borba, nema stanja, znaš. Da. Tako da... Jači je malo u tom smislu od... Da, malo je grublje, grublje. Liberalnije je što se tiče pravila, znaš. A što grublje, to zanimljivije. Da, zagledaj. Da, šta, šta, postoje razlika u pravilima kada je gi i no gi? Ja, u principu ADCC ima mnogo slobodnija pravila nego druge organizacije. Aha, šta to znači? Pa, pa kao što smo pomenuli, na primjer, da dozvoljeni su tih heel hookovi, poluge na nogama, tako da, na primjer, toe hold i tako neke stvari. Šta? Ovaj, toe hold. Šta je to? Ovaj, pa, mislim, hvat rukom za... Poluga na stopalo. Aha, na stopalo, okay, da. Okay. Ovaj, tako da te neke stvari koje su, da kažeš, malo opasnije su dozvoljene u ADCC-u i to ga čini atraktivnijim. Da. Da, da, da. A šta je zabranjeno? Pa kao što smo pomenuli, znači postoje ti neki poluge na, na vratu, određeni krenkovi i tako slemovi, te stvari, slemovi. Da. I one prljave neke stvari da, koje nisu to zvoljene generalno borbom. Koje nisu, a, gde se dešava ADCC ove godine? U Belexpo centru 18. juna, a, prijave no, traju do nekog 12. juna, ovaj, i merenje će biti od 8 do 10 časova, posle toga ovaj, radimo žrebove i već u 11 bi trebalo da krene takođe. Da, i do kada traje? Do 10 uveče. Do 10 uveče i koliko čekuje, oko 500 prijavljenih? Pa tako. Prijavljen. Koliko je to borbi će da bude tog dana? Pa, dosta. A reci mi, takmičari plaćaju kotizacije ili kako se vi sad finansirate tu? Pa mi se finansiramo trenutno od kotizacija, ali imamo i saradnju sa određenim sponzorima. Ovaj, ako mogu ih pomenuti. Možeš pomenuti. Da, ovaj, konkretno sad imamo potencijalnu saradnju sa Soccerbetom, radimo sa Dogaš na parem stala iza nas, podržavaju nas Regrut Srbija, Coca-Cola, Leone. Leone Balkan i tako. Ok, strava, dobro je da se pojavljaju nekakvi sponzori, da to dobija na snazi, nadam se da ćete dobiti na vidljivosti i strava će biti prenos na areni, šta? Da, bit će, da, da, uživo prenos, to 19 do 21 čas, to će biti kao da kažemo main event, znači ono pro borbe. I ovaj... A za posetioce? Za posetioce je otvoreno, nemamo, znači ne naplaćuje se ulaz, slobodan je ulaz, ali u principu radimo sad na tome, da kažemo na toj promociji i na edukaciji samih ljudi, da, ne, na, da im se nekako ovaj sport više dojmi, onako da im bude pitkije, znaš, da dođu da gledaju više, da, da bude malo posjećenije. Da ne budemo samo valjeni na tatami, nego da razumiješ što se radi. Tako. To. Ništa onda, drugari, hvala vam puno. Ovaj, vidimo se 18. U Belo Expo. Ako smo mi tu uopšte, ja ne znam da sam tu 18. ali nadam se da jesam. Do 12. imaš vremena da se prijaviš. Prvo možemo na neki open mat da vidimo kako stvari stoje. Radije ću to nego da se prijavljujem tamo, što beži bre, da mi se svi smeju tamo. Pa evo, nama je prošle godine došao čovjek iz Irana čak. Iranac, ne znam, powerlifter nešto, mislim, onako, dele sitnije građe, znaš, dele onako, nekako kao... Dobroćudno, znaš, nije... Čovjek bre posle pogledao tamo, on bre diže neke kilaže, šta radi, znači 4 džaka cementa možda nosi u isto vreme i to ona stara po 50 kila. I došao, brate, prošao kroz kategoriju, znači, ali došao iz Irana čak, znači... Moraš da nosiš cement. Moraš da nosiš cement u Iranu na leđima, znači da, to. Da, da. Ovaj, e se prijavljaju ljudi onda ovde iz regiona, da, dolaze? Da, da, imamo takmičar iz... Ovo sad, nije samo kao prvenstvo International Srbije. International Open, otvorno prvenstvo Srbije, tako da mogu da dođu, imamo sad prijave iz Amerike, iz Španije, Portugala, imamo ponovo, taj Iranac ponovo dolazi. Ovaj, zbog njega smo prošle godine bili upravo za strance, da, tri sata na razgovor, tako da... Ovaj, Meksiko. Ovaj, Meksiko, region... Poljska, da, to znači, biće, da, biće to baš. Ima dosta snažnu internacionalnu notu. Pa, prošle godine smo imali mnogo jake ekipe, čak iz Poljske, Mađarske, Rumunije, odakle smo još imali... Grčke, i 20 boraca iz Grčke, znači, dolazili su onako baš Makedonija, ovaj, Bosna. To znači, zapravo to su... baš je dobro poprište ono da se testira, da, nisu koliko dolazili, znaš šta znaš. Da, nisu dolazili samo pojedinci ko pojedinci, nego su se baš organizovali, ono, tako da dolazili su, ne sad kaže samo klupski, nego iz cele, kažemo, zemlje skupili se i dolazili su, znači baš je bilo je atraktivni, mnogo atraktivnih borbi. Da. E sad ove godine se nadamo, naravno, s obzirom na kompletnu organizaciju i na sve ovo što smo odradili do sada, očekujemo još kvalitetnije borce i još kvalitetnije borbe. Strava.
Dobro, znaš, hvala vam puno, baš mi je drago da smo porazgovarali na ovu temu, ovaj, sad možemo se posjetiti možda malo ovoj greplovači ovaj, ili nekim drugim aktivnostima, vidjet ćemo već. Hvala vam puno još jednom, 18. jun, ADCC, Bell Expo Center Beograd, slobodan je ulaz, a ako ne možete stignite, bacite pogled na, sad sam opet zaboravio koji je to kanal. TV Arena. Arena Fight kanal, eto, to je to. Hvala vam puno, stigli smo kraja, čao. Hmm.